Ga on automatski stavi u dev da de krene, a? još jedno. Ne ide. Dobrodošli u 198. izdanje podcasta <laughs> sa Lukom i Kuzmom. Novi početak, novo sve. Si uzbuđen? E, naš, nedostajalo mi U, ne da je nedostalo. Posle, posle na tom trenutku kada je otprilike delalo, da će možda biti. Da, da će im možda duže nedostajati. Da, da, da. Ali je bilo je bilo je interesantnih momenata sa što smo uspeli da preko telefona stupimo u komunikaciju sa svim gledaocima i mislim da je to ni od kuda se pojavilo kao neko idealno rešenje, pa je stvarno bilo iz, izuzetno interesantno što smo i ta ta tri uradili na način na koji smo radili tako da apsolutno iz svega ovoga izlaze samo dobre stvari. E, kaš idealno u smislu sad ćemo samo tako da radimo ovo da, ne samo smo se javili samo smo se, javili. se 198. put otvorili smo novi studio i to je to Ljudi, dobrodošli, stvarno ste nam nedostajali, nedostajala ova šarkaška priča, nedostajalo je sve. Novi studio, novo sve, hvala puno momcima iz Galansa koji su nam i dali priliku da ovde konačno možemo da radimo u terminima i na način na koji hoćemo bez bilo kakvih nekih da kažem, poteškoća. Dakle, imamo ono što se kaže otvorna vrata za sve, a to će sigurno i svima koji prate podcast mnogo značiti da imamo normalnije te termine, da možemo da radimo i danima kada nečega ima da ne moramo da se preplećemo sa kolegama koji, koji uh, rade podcaste i rade ih duže i onda je uvek bilo to što se meni dopadalo, svi smo hteli da radimo što je više moguće, to je mislim da je dobar, dobar ovaj način, ali evo sada ovde bukvalno određujemo kad ćemo, šta ćemo, kako ćemo i to je nešto što nam otvara da kažem neke nove horizonte, jedva čekamo da vidimo kako će to izgledati kada krene svetsko prvenstvo, kada planiramo da radimo svaki dan i kada krene ova toliko dugo čekana i na evroligaška sezona gde ćemo svi zajedno da pratimo, nadam se, Partizan i Zvezdu i sve ove ostale timove koji su se, bog zna kako, počeli. Kuzma, pre nego što krenemo na aktualno dešavanja i na, na sezonu, Reci nam kako si proveo leto, ovo sa vlogovima nije bilo loše priča. Da, mislim da je pun pogodak bio, bez obzira što smo imali neku drugu ideju koja se nije realizovala iz nekih opet naših ovaj, odluka, ali ispostavilo se da je to što smo se javljali, M bilo gledano, M su, M su se ljudi navikli i nekako im se sviđa taj polučasovni format, tako da ćemo i njega upražnjavati, ne toliko često, ali ako se pojavi potreba, jer definitivno smo shvatili da možemo bilo odakle da, da, da komuniciramo s vama i naravno sada kad dođe svetsko prvenstvo uh, e, bit će mnogo priča o košarci, trudit ćemo se da pokrijemo apsolutno sve i opet možda u nekim kombinacijama, ne nužno uvek i studija, ali to ćemo raditi u hodu kako nam se učini da je da je e, moguće jer kažem odziv svih vas i gledanost tih podkasta je bila izuzetno velika tako da e, naš napor je bio da to uradimo jednom dnevno a vi ste to prihvatili i nadovezujem se na ono treće što smo uradili to je kad smo shvatili da ne možemo da radimo odavde jer je sve zakočeno onda smo uključili telefoni <laughs> prvi put shvatili da možemo da radimo direktan live preko telefona Da, tako da radit ćemo zaista kad god bude prilike, dakle ideja da, da kada se nešto desi da se javimo, ima i ta opcija koju još treba da provalimo kako možemo i kada je Kuzma kod kuće, ja kod kuće ili ide god da smo da nismo zajedno da budemo na pola i da pričamo jedan sa drugim. Tako da ovo zaista otvara sve i svašta novo, ali ajde mi da se vratimo na, na ono što je trenutno aktualno. Kuzma, da još nešto pomenemo. Ili imaš A... nešto da kažemo. Dakle, 198. podcast uskoro se bliži 200. Da. Imaćemo goste, imaćemo dakle, zaista dobru priču, svetsko prvenstvo koje svi toliko čekamo kreće već sledećeg petka i plan je da radimo danas kao neki, ajde da kažem, poseban termin petak koji inače ne praktikujemo kada, osim kada ima Partizan ili Zvezde. Ponedljak naš termin, četvrtak naš termin tako i onda možda i duđemo u ritam svakog dana, ali to ćemo još da se To je neka ideja. Tako je. E sad, ima mnogo onih koji su se začudili da se nešto desilo, ima onih mnogi koji su pratili. Imate jedan taj podcast od srede, tako, kada smo u pola sata objasnili sve, tako da, da ne bismo se ponavljali, jer zaista mislimo da nema razloga uvek možemo pogledate šta je šta je kako smo to završili i i sa koliko nekog nekog novog entuzijazma ulazimo u sve ovo tako da ne bih uopšte trošio neku priču na to jer ima mnogo toga što se desilo od reprezentacije do klubskih dešavanja do novih prelazaka a nekako smo to propustili da spomenemo u ovim u ovoj pauzi. Da vidim da ovdje ima vas koji komentarišete da li je slika bolja ili lošija, da li je ton bolji ili lošiji, i sve što je meni deluje da je sve super, ali sve što je treba da se ispravi ili da se popravi će doći na svoje mesto, da se zaklimo još jednom galensu, nismo uspeli da pokupimo one stvari koje smo mislili da ćemo pokupiti danas. Vidite da na stolu fali sve i svašta, tu je samo lopta bez talka, ali treba da bude tu i Zlatibor, treba da bude i Galens, treba da bude i naše šolje. Dakle kažem idemo jedno po jedno. Najbitnije da smo se vratili, da pričamo i da se čujemo sa vama i da smo svi tu To je ono što smo zaista dugo čekali. Kuzma se malo vratio na to što se dešavalo tokom leta. Ja sam se toliko nadao da će biti prvi, prvi august. Nije bio prvi, nije bio drugi. Evo ga, danas 18 sve to izazvalo neku tako izazvalo neku nervozu a kažem eto videćete svi koji ste pričali o tome kako Luka je nervozan ranije bio videćete da će možda sada biti manje nervozan pa možda nije toliko i do mene ali u svakom slučaju razloga za nervozu Kuzma imaju e, i navijači Partizana i selektor i svi koji navijaju za Srbiju zato što je ovo leto bilo potpuno drugačije od onoga čemu smo se nadali ali opet sa druge strane mislim da smo svi dalje onako i euforični i pozitivni i da zaista očekujemo da ovih momaka mnogo ti si imao priliku da ih prenosiš u live -u i da vidiš onako iz te pozicije kako to izgleda proti Portorika, pa možemo da krenemo možda od te utakmice Aj. koja možda nije reper, ali definitivno jeste bilo lepo videti momke koji gazi idu na 40-50 razlike, pa onda opuštanje nekako je očekivano, ono je bila prava poslatica za sve koji su pratili. Ne može niko da gazi 80 razlike, ne može da igraš dva polovremena sa po 40, prosto logično je i u krajnjem slučaju selektor ne želi da forsira iste igrače. Ono što se ipak desilo, a da nekako nismo priželjkivali, jedina stvar koja se desila je da je selektor Pešić postao trener. Nije selektor jer zaista više nema iz čega da selektira. To je ono što je bilo što smo se svi što smo svi strahovali jer faktički odsustvo Trifunovića i Smailagića koji nisu ni počeli pripreme je skrećivalo spisak do ove faze da je faktički ostalo 13 igrača plus Mladi Topić. Koliko god bi ja želeo da je on da je on deo reprezentacije koliko mislim da bi da bi bilo sasim korektno A, zaista treba uzeti u obzir da su ovi momci trenirali i da su pokazali na treningu nešto i da sa potpuno zasluženo idu na, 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 tih, na taj turnir u Kinu gde će jedan otpasti možemo da nagađamo, možemo da se bavimo spekulacijama, ali a, činjenica je da ovaj sastav je malo iznuđen iznuđen zbog povreda, zbog otkaza i zbog svega što se dešavalo, u svakom slučaju od samog starta smatram da moramo da im damo potpunu podršku i mislim da su nas oduševili jednim izuzetnim poluvremenom. Ja ne znam kad je Srbija igrala tako tečno, ne govorim u odnosu na protivnika. Sumnjam da, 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 da je jača ekipa bila da je Srbija igrala onako kako je odigrala, da bi bilo možda ne 40, ali sigurno bismo bili u prednosti. I ja sam uživao. Mada kad sam izlazio sa utakmice, čuo sam komentare da je malo bila dosadna utakmica i sad nikad ne znam da li treba bude neizvesna pa da, malo kinjemo naše igrače ili da bude ovako nešto što je A neće moći nikada da, da, da se svi pa da. da se zavolje. Ali zaista mislim da je to jedno spektakularno prvo plovreme e, Šarenac je dobili smo poruku od našeg gledalca Sandra u toku prenosa da je posljednja ovakva ponuda bila protiv Filipina na Svetskom prvenstvu 2019. 125.67 parafraziram, ne mogu zapamtim tačno ali to je nešto što je ličilo na ovo Portoriko je učesnik Svetskog prvenstva da li je mogla bude bolja ekipa i to da pojasnim ljudima. Dešava se da uđeš u neku, u neku zonu gde su neke ekipe već rezervisale utakmice. Možda smo gađali bolje protivnike pa nismo mogli da dobijemo. Porto Riko, čudno je što je s nama u grupi, jer to se redko dešava da igraš sa protivnikom to i svojeg. To sam da te pitam, koliko da. to ima smisla da pa, ti sada meriš nagi s nekim, ali ti tu sakrivaš nešto ili bilo šta. Ne, možeš, ovaj Riko, da ne može nečim da nas iznenavili. da, tako. Da, sad odjednom se pojavi neko, nema ko, ili da neko je sad kao igrao na pola gasa pa će sad onda pokida. Mi smo videli njihov, da kažem, divlji stil igre i nekako to objašnjava i kako John Holland igra. To izgleda taj njihov fazon. izgleda, Dakle, šutira i pa kad, znaš, nema veze, ja ću da šutnem 5 sekundi unapred znam da ću šutnem šta god se dešava s Ne bi trebalo da nas plaše. Ne. Slažem se, ne treba očekivati ovakvu utakmicu, Biće će tu i Grča, biće tu i nekog drugačijeg prilaska igri. Uh, mislim da u jednoj fazi na Bekovskoj Portoriko odigrao dovoljno dobro Da možemo malo da razmislimo o tome Kako rasteretiti naše playmakere Dakle nije ovo bilo uzaludno Ali prosto imali ste jednog Milutinova Koji je zaista dominirao u reketu Imali ste jednog Bogdanovića koji je kada ušao u seriju Sve je pogađao, imali smo jednog Dobrića koji je U, u drugom polovremenu za nekoliko minuta Došlo do 23 poena Prema tome mislim da stvarno možemo da budemo Zadovoljni za laganjem i time što su momci uradili Pet asistencija Portorika u prvom polovremenu Znači da ta lopta nije išla Kada lopta ne ide znači da ste odradili dobar posao u odbrani Da li je njihov napad Dovoljno u, ubojit Da bi mogli da nam naude I verovatno će postojati e ekipe koje koje će to koristiti. Ne znam, ali mislim da je ovo bila na sasvim pristuna trening utakmica i neverujem da je neko došao u arenu sa idejom da će biti 40 razlike u jednom momentu To sigurno niko nije naprotiv. Svi smo želi da vidimo kako se Srbija spremila. Mislim da se spremila, mislim da će ovaj turnir i taj neki Brazil ostati kao izuzetno kvalitetan protivnik pred sam početak. Dakle, ne mogu da sad kažem da li je Brazil bolji od Italije, nije, ali ali u onom momentu kada smo gledali protiv Italijana, to je uvek bila faza u kojoj se nešto vežba. Proti Brazila je teško da imaš šta da vežbaš, možeš samo da koriguješ neke stvari i da pokušaš da Brazil koji je pobedio Australiju ovaj, pobediš i da odeš sa jednim velikim samopouzdanjem, jer te dve utakmice protiv Kine i Brazila znače baš za taj deo, za samopouzdanje. A šta se to desilo od onih u mečeva na Akropoli skupu, pa je ovo izgledalo toliko bolje i toliko tečnije, da li je do slabijeg protivnika, da li je do Stefana Jovića, da li je do toga da je i bilo potrebno neko vreme da se oni naviknu jedni na druge, pa je to zaista potpuno drugačije izdanje od onoga što smo videli u Grčkoj. Jedan od faktora je Stefan Jović, apsolutno. Prvo je danas asistencija imati onako nonšalantnih i još nekoliko koje nisu prošle. Je spektakularno ali mogući tok kozma za dečka koji je toliko imao problema sa povredama igrao ne podcenjujem zaista ali ipak igra u Saragosi koja je daleko od onivog nivoa na kom je bio u smislu evroligaša gde ima ozbiljnu ulogu i tu je bilo da kažem možda manje minutaže nego što se očekivalo on se vratio kao da ne da ništa nije bilo nego kao da je bolji da, nego ikad da da opet o, e sad tu treba videti tu sa treba malo razmisliti ko je pritiskao mada ona i Waters uopšte nije najvan kad pritisne dakle nije nije lako igrati protiv njega i tu mi je delo Jović potpuno sigurno Ono što lepo ide, to je što je njegova zamisla da njegovi pojeni nisu bitni. I on je to pokazao. Dakle, od onih 11 asistencija mogo je sam negde da uputi ka košu četiri šuta, nikomu ne bi zamerio, ali prosto uživa u tome i očigledno da se dobro poznaje sa, sa, sa igračima. Dakle, vidio si ono utrčavanje Dobrića, njih dvojica, to nisu baš nešto mogli da vežbaju, osim ono kad je Jović bio u Zvezdi, pa čak ne znam i da li su igrali zajedno. Ali hoću da kažem da je sve to nekako lepo izgledalo, jer je on neko ko je podređen kolektivu, kolektivu kada je u dobroj formi. Definitivno jeste neka potraje tako, žao mi što ne igrao na Akropoli skupo, ali to je jedna od bitnih razlika. Druga bitna razlika je što smo počeli utakmicu sa ozbiljno dobrom idejem. Koliko je protiv Grka i Italijana vežbano nešto da je Bogdan možda uzimao neke šutove koje nije uzimao protiv Porto Rika, gde smo svi gledali neke, neke poteze koji su nas možda iznenadili da vidimo kako to zaista funkcioniše. E onda je došla utakmica gde selektor Pešić potpuno sigurno drugačije sprema ekipu i kaže ej, igramo pred našim navijačima, nećemo i sada bacamo lopte i da, da, da šutiramo ko blesavi i mislim da je celo prvo polovreme prošlo upravo u takvom tomu. Ja ne mogu da se setim ni jednog šuta koji je upućen, a da nije imao izgrađenu poziciju, što je fenomenalno, naravno protivni ti neka dozvoli to da radiš, ali mi treba gledamo kako mi igramo i ako budemo igrali na ovaj način, zaista mislim da ta grupna faza ne bi trebalo dođe u pitanje ni jednog trenutka. Hvala Nemanji i hvala Mikiju na donacijama iz Švedske. Pitaju gde je zvonce, pitaju gde su neke stvari, sve, sve će doći na svoje mesto, ništa, nemojte da brinete, bitno je samo da smo tu, bitno je da sve radi i bitno je da smo eto umesto 1. augusta, 18. augusta tu, malo kasnije, ali sve ćemo nadoknaditi, dakle nadoknadit ćemo pričom, nadoknadit važno da, da, da je sve ovaj na svom mestu, a ti neki sitni detalji doći jako brzo. Znam da vam nedostaje, znam da ste navikli i neko je ovde, mislim da je naš e, Nikola Beljkaš rekao, pa za da nije ovo 197. podcast, vrlo moguće da jeste. A, 197. je zabona? 197. je počeo i mi smo ga ipak odradili telefonom dobrih sati i yes, nešto. Da, ali nismo, I onda tako ga, nismo ga nazvali. Da, Ali smo ga onda računali mi, a onda je bilo sve ovo što se dešavalo nekoliko puta, pa jest, onda yes, smo da. stavili da ipak 197. prođe <laughs> da, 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 <laughs> da, da, se ne vraćemo, da. da se ne vraćemo. Tako da, eto, to je to. to Hvala Joni Jovanoviću. Joni, baš smo pominjali tebe kako nam nedostaješ, kako si ranije bio aktivni i evo sada si tu zajedno sa nama na novom početku. U svakom slučaju, ljudi, zaista je veliko zadovoljstvo što smo opet zajedno. Ali da se vratimo na reprezentaciju Kuzma, imamo situaciju gde smo prošle godine na Europskom prvenstvu igrali jako dobro. I da li je to sličan tip košake koji si vidio sada proti Portorika? Da li ti to liči na nešto što je sada Pešićevo delo ili je ukomponovano tako sa igračima koji ima, koji su potpuno drugačiji od onih koji imamo. Jedna, jedna stvar koja je meni pala na pamet, ako se sećaš onog sada već famoznog snimka kada je Teodosić dobio dakle, otkaz, šta god, i sećaš se kako on peva u kafani ili već gde i ispred njega je ekipa. E, sećaš ekipa? Da. Jokić? Da, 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 Kavimić, jeste, jeste cijelik, tako je, Lučić. svi ovi koji ih nema sada. Da, da, da nikog nema, nikog vi vas mislim, dakle, to je bilo kao, znaš, i onda razmišljam, poliko je petorka ispred njega, to delo je super, a sada nema nikoga. Da li to možda ima neke veze sa bilo čim, da ako jednog lidera koji treba tu da bude ne, broj jedan, odrekneš ga se, nije baš neko n, sada u fazonu, je, daj da ja sad uletim na to mesto, koje koji nije baš nešto mislim, da mislim da je ovo dobro za naroučenje ne samo za Karija Pešića čovjek je u ozbiljnim godinama nego za sve neke naslednike u ovakvoj situaciji koja se desila koju jedino nismo preželjkivali da se desi da da bude i otkaza da bude i povreda jer saka reprezentacija Kuburi sa nečim sličnim za naroučenje ne odricati se ni jednog igrača koji je dovoljno spreman i dovoljno kvalitetan za igru za reprezentaciju povratka posle tog momenta nije bilo a mi smo onda svi gledali u to da li će Stefan Jović uh, zaigrati. Sad pogledaj koliko je drugačije Aleksa Avramović izgledao na ovim utakmicama i na utakmici Portorika. Koliko je rasterećeniji, koliko može da igra svoju odbranu, koliko ne mora da se čuva faulova, koliko ne mora da vodi računa o o, o, o igri svih 40 minuta, to je opterećenje i za, i za i za igrače koji možda imaju, aj da kažem, ne više iskustva nego nego su imali bolja sezona. Aleksa Avramović šta je prošao prošle sezone od onih povreda i onog malog igranja i onda povratka bez svoje ruke, pa bez druge, pa nije lako. Sad je i on rasterećen. Prema tome, kažem, naručeni u smislu ne odricati se nijednog igrača. Ako postoji razlog, naći ga napraviti da to bude ipak nešto sa nekom zadrškom, jer da nema Stefana Jovića, a nisi pozvao Teodosića, bilo bi krajnje nevrlatno. Ako mene pitaš, srećom, Stefan Jović je tu i onda možemo da kažemo da je ovo ekipa koja, koja ima, ima svoje šanse. I ja mislim da imaju šanse i šta mi se dopalo na više na utakmici? E, uh, ako je Jokić bio neko ko gleda i vidi sve i takav, takav igra iza Denver, Pogledaj kako su, koliko su igru promenili i Petrušev sa asistencijama, naročito Milutinu, koji više ne igra Jast. ka košu, nego se jednostavno okrene za rotira i nađe neki izuzetno dobar pas. Svi su iz reketa profitirali na otvorenim šutajima i to mi se jako dopalo. Ni jedan napad nije završen da bi neko dao koš ako postoji bolja pozicija. Na, neko će reći pa sigurnije je bilo, on je bio ispod koša. Da, ali ovo je još uvek mogućnost da vežbamo. Ajmo da vežbamo i da vidimo kako to teče. Daj neku, neku saradnju gdje ćeš znati da se to dešava, pa da vidiš kako su svi ušli u šut i pogledaj procena Srbije za 2 i za 3. Šta mi se jedino nije dopalo, to je treća četvrtina gdje smo šutnuli neverovatan broj trojki, ali bukvalno u nizu, I, jedno, I to ne volim samo iz jednog razloga. Ne sme da nas Portoriko izbaci iz reketa. Ne, ni zbuče ga čega drugog. Jednostavno, ako su oni nas izbacili iz reketa, onda smo negde u problemu. Koditi, Tako je, onda smo koji... u problemu. Daj da rngamo dole. Nek... Opa, neka lobi. bude, neka lobi, bude lobi, lobi, palo, neka bude malo ružnije, ali, ali stvarno 5-6 napada šutnuti trojku, kad niko ne pogađa, nije mi, ne, prija mi. Međutim, sve ostalo... Kuzma, te povuče to igrački. Kada, da kad dođete do letimo. Da, da, da odradiš onako dobro prvo poluvreme, jel nekako se podrazumeo da ćeš da probaš da nastaviš u tom ritmu, nego sad uzmeš ne. i da predeset 10.000 navijača u Reniju petesku utakmicu uzmeš i kao zavneš sada od. Ne može, to ne može niko, to ne u prijateljskoj, to u regularnim utakmicama se ne dešava da neko odigra dva ista poluvremena. Ali, ali ti si u jednom trenutku s obzirom da je bilo 14 igrača, imao bar dvojicu koji se bore, ako ne i trojicu, možda i četvoricu koji ipak treba da obezbede svoj, svoj, svoj odlazak u, na Filipine. Nisi vidio tu borbu između njih? E, nisam video, ne između njih, nisam video to nešto što bi volao da vidim. U drugom pogledu? Da, u tom, u tom jednom da. momentu. Volao bi da sam video samo za nijansu, ajde da kažem, neozbiljnije, nisu oni uradili nešto neozbiljno, nego samo da je neko stao na loptu u tom periodu i pokazao Šta nas čeka u utakmici posle grupne faze? Da staneš na loptu i da ideš na siguran koš i rasporediš igrača i spustiš loptu ispod koša i to je to. Hvala Vuče, hvala Dragane na donacijama, hvala puno na lepim željama i na ome što pišete u vezi našeg povratka. Jeste i povratak, jeste i novi početak, sve to u jednom. E sada, što se tiče cele reprezentacije, zanima me da li ono o čemu smo mi ranije pričali, dakle Aleksa Vramović i Stefani Ović, da li je to to što ti deluje da da je dobro na poziciji plema? Misprči kako će to izgledati kad su njih dvojica tu i nismo imali priliku da ih vidimo do Puerto Rika. Jel to nešto što tebi uliva poverenje u tom pritisku na loptu i učinku činiku nap? Sa Gudurićem koji može da odigra Ali sad Gudur ima tu ulogu da pomaže, nije sada okay, da on igra tako, 20 minuta to, to na pozicije. Sa njim, to znači da može da se, da, se, da se prave različite varijante. Video si koliko je jednostavno i mislim da svaki od igrača, da li Bogdan, da li Gudura, da li Dobrić, da li, tu treba pojednostaviti igru. Ako neko od ove dvojice nije u igri, nije nužno da se da se igra lepršavo, da se igra do kraja. Ali uvek imamo nekoga ko može da odigra tu minijaturu sa, sa u pick and rollu na, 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 na vrhu reketa. Fenomenalna rešenja smo imali. Vidio si koliko je bilo Eli Upova koje, koje jako dobro koriste i Petrušev i ovaj i Milutinov prema tome. Samo sve stiglo da bude jednostavnije. I vrlo smo poštovali loptu. Imali smo jako, jako malo izgubljenih lopti. Opet je to bilo u nekoj seriji, ali ne tokom cele utakmice. Mislim da, da smo stvarno odigrali u, pre svega u odbrani iz koje je proisteko, nije floskola, iz koje je proisteko ja napad, jer kad odigraš dobru odbranu, prosto ne želiš da potrošiš ovaj, bez veze napad. I sve je nekako funkcionisalo i zaista mislim, bez obzira što je i Pešić izjavio da ovo nije reper, ali sad ne razmišljam kako nije reper, to su nam sve reprezentacije u grupi, nije reper zašto, nije reper za osvojiti medalju, ali jeste za nešto što, <laughs> vidit ćeš, bit će neko iznenađenje koje nije bilo reper <laughs> u, u pripremnom delu, jednostavno svetsko prvenstvo je uvek donosilo iznenađenja, I da ne pričamo dalje. Ajde sad da vratimo film kako smo ostajali u Indianopolisu posle grupne faze. Pa jesmo ja išli na Amerikanci i već smo se oprostili, pola nacija se oprostilo od daljeg takmičenja, a mi došli do kraja. Da, ljudi, imat ćemo jako dobri gosti u narodnom periodu. Za Studio 6 odgovor na tvoje pitanje je ne, dakle, ostaje u Beogradu, a odgovor na pitanje... E... Da li će gostovati, hoće, samo ćemo vidjeti kada, tako da sve to su neke ideje, ali kažem ajde da prvo krenemo i da sve bude u redu, znate koliko smo imali problema sa počinjem, sa streamovima, ali opet još jednom da naglasim, ako se nade ne Bože nešto desi, dešava se, padne napon, internet, šta god, pukne bomba, suopričelijska luja, uvijek imamo tu opciju da se sa samo ovoga nemoj prebacimo na online. Da, ovo je previše. ovaj, <laughs> e, tako da, generalno, ja se, Kuzma, baš dobro osjećam i prijatno mi je i Kao vratili uvijek. smo se odmah sa onog 190. Koji mi je bio poslednji live? Neki 192. 3. Treći. treći, ja da. Mislim. I ovaj, vratili smo se. i do Bogi i se, Gašo, 194, 195 i onda 5 delova. Jest, i onda 197. I taj m, sumnjivi koji smo radili telefonom i sada 198. Dakle, 200 je u četvrtak. Tako? Da, da, u četvrtak. Da i onda ovaj, ćemo da slavimo svi zajedno. Kuzma, ajde da pričamo momku koji je obeležio ovaj deo, a to je neko ko je možda najviše pozitivno iznenadio, to je Jović, ali ne Stefan. Dakle, ja sam ga gledao tokom letnje lige i zaista video to što on sada pruža u reprezentaciji, dakle on ima isti taj stav, kidam, vidi se da fizički može, vidi se da da hoće da se dokaže i vidi se da momak zaista pametno igra. Tebe on iznenadio zato što mi njega nismo baš toliko pratili do sada, prošla sezona u Majamiju, takva kakva je bila, povrede, nije imao minutažu, a, a, pre toga u Megi nije on bio toliko u prvom planu, iako je bio MVP, iako je bio sve super, ali nekako je ovo zaista jedno pravo osveženje za, za, za repku. Ne mogu da kažem da sam ga pratio u NBA, imao je tu otežavajuću okolnost što ti se učini da je sad u nekom momentu tvojih pet minuta, ono Miami ide, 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 ide i ode do kraja ode do finala i onda prosto ne možeš da rizikuješ jednostavno, mada mislim da je u onoj završnici, s obzirom kako je Miami odigrao, 3 od 5 utakmica moglo da se nađe mesta, ali naravno to je nekad... Ti bi druga. ga stavio mesto polestra, polestra da si polestra, ti bi ga stavio. Da bi sam polestra. Ja bih ga stavio bar me, me, umesto trojice. Ti da si Polestra, ti bi, ja mislim, došao u BFC, priznaj, da vodiš ovu ekipu koju smo gledali. <laughs> ne, ne bi, i ne bi, ali stvarno mislim da je bilo mesta za Jovića ponome što smo gledali u određenim utakmicama, naravno što onaj tvoj omiljen igra što uzme šut uvek kad ne treba ne usetim imena, ali nije ni važno. Michael Porter Jr. E, junior. Ali ono što me je fasciniralo jeste zato što je potpuno mi bilo normalno da je to prvu utakmicu protiv Grčke, protiv Grčke ušao onako malo stidljivo. Video si, nije malo te ne imao ni pokušaj na koš, sve je odigrao defanzivno kako treba, međutim ta utakmica protiv Italije je ono što mlad igrač koji treba da se na, nametne, treba da uradi. On je sve uradio iz nekog rezona, čitao malo odbranu, malo išao na ulaz, malo šutirao, vrlo mi se dopalo što nestaje sa šutem. Dakle, ima slobodu da šutne, ali nekada igraču i kada daš slobodu i kažeš, ej, šutiraj, ako nema to u glavi, on, on posle dve prestane da misli o tome i više ne šutira. Nikola Jović uzimao one šuteve koje mora da uzme, da bi naviko protivnika, da bi pokazao da može, da bi ušao u šut, da bi stekao samopouzdanje i što je najvažnije da bi svi igrači znali šta se dešava iz te akcije. Tako da je fenomenalno iskoristio to drugu utakmicu bez obzira što smo izgubili i da se razumemo, mislim da smo mi malo pričali o toj utakmici upravo posle utakmice. Ne bi mi ništa značilo da je Bogdan dao koš. Baš ništa mi ne bi značilo kao sad smo pobedili Italijane. Jedino što mi je smetalo i to smo tada pričali, ne smemo da izgubimo nešto 18 razlike. Ne sme da bude utakmica na svetskom prvenstvu da ćemo mi iz plus 17 dođemo da na minus 1. Ja mislim da bi sve bilo drugačije da je Bog ne dao koš. Sve, sve što se dešalo posle da, toga, znači, ja. da. totalno <laughs> da, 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 da. sve izmenilo. Moguće tako da je Bogi, to prouzrokovalo. Da. Bogi, ti si kriv. Yes. I sa tim optrećenjem idi. I, I sa tim optrećenjem idi na Filipine. To je u stvari problem što tebi nije smetalo, a meni je smetalo. Ništa nije rekao. Znaš da ništa nije rekao Bogi za to? Ne, ništa, ništa da se izvini, ništa da javi. U svakom slučaju pričamo o Joviću, zaista odličan i na ovoj utakmici, sa mnogo samopuzdanja, prenese loptu preko celog, krene na ulaz, iznudi faul, uradi sve što treba, a ne delo je mi da ispada u odbrani, naprotiv, mislim da je tu vrlo fokusiran i da tačno zna šta radi, mi ima jedno lepo telo, lepo, koje jako dobro koristi, prelepo, i ono što je, eto sad, imaš, ima, evo, imaš vrlo slične igrače, imaš a, Petruševa, koji je nekako vrlo sličan njemu. Ne mogu da kažem da, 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 da nekog mogu da favorizujem u nekoj igri, ali evo, ti mi reci tvoj utisak o Petrušovu iz ove sezone. Da li je on sa toliko samopuzdanja radio neke stvari u zvezdi? Pazi, ovo je sad velika scena, ovo je reprezentacija, ovo je, ok, dođe ti trener i kaže si ne, slobodno ti igre, ali kažem, jedno je reći, a drugo je uraditi. A ti delo da su bojica malo tanki kad igri u leđima? Da im je to zajedničko. Da, ali ne njemu. Ne, ne imamo, ne imamo osim Milutinova. Svi su tanke leđima. Tu je, tu je David neko ko je možda najbolji Ko igra leđima u toj, u toj plejade igrač. Ristić ne igra leđima. Da, pokušava da igra, poku... pa onda ide. ide Ristić, uglavnom da odlično širi, pas. odlično se on ispod koša, ali nije to da ti dobiješ. Dakle, jedini Milutinov tu nekog, i zato je igra i bila ovako kakva je, da je malo bilo tog nekog zidanja, ako Milutinov ne igriš, mi je potpuno jasno. Međutim, jako lepo utrčavaju, ako se sećaš, neko je isekao taj snimak ako se sećaš pika utrčavanje uopšte nije napravio pik Jović pa je dobio loptu za, za zicer to je ono što Jović vidi i što vidi majestralno tako da mi, sve što mi se dopalo je ta neka njihova saradnja, nesebičnost a taj mali mislim da je zaista pokazao da ima petlju da igra i mislim da je sad skrenuo ozbiljnu pažnju tih nekih skauta koji će ga sada tretirati kao igrača od kojeg dosta toga zavisi i u krajnjem slučaju protiv Porto Rika je startovao petorku i ako me sad iskreno pitaš da li vidim nekoga na poziciji četiri, a da nije on kao starter, ne vidim zašto bi neko dobio tu startnu poziciju. E, da, e, u nastavku ćemo pričati malo onima koji su e, od kojih smo očekivali da urade nešto a nisu, pa ćemo tu da pomenemo Davidov, Davidovca, a osnovno ćemo se na slučaj, slučaj Nedović, tita tamo možeš malo sa Instagramom da se no, pozavljaš pa da. dok mi e, imamo sada jednu molbu za vas, dakle jedna humanitana akcija koja nam mnogo znači, jeste da se pomogne Lenki. Dakle, Lenka je devojčica koja ima zdravstveni problem i potrebno da se skupi mnogo novca jako brzo što je u glavnom slučaju u tim situacijama ja moram da pomenem momke koji su zaista primer svima nama dakle dva momka ja ću im naći e, imena e, to ste verovatno videli zato što je bilo po medijima dakle oni trče od Novog Sada do Ostruga i prelazi 80 km dnevno ja se srećaju ja mislim da si ti u toj Viber grupi u tom communityu ja vas pozivam da se vi e, Ali momci što idu na ostrog tako je, uhum. da, koji zaista rade fantastičnu stvar da skrenu pažnju, da se za Lenku donira, dakle vi to možete da uradite tako što ćete 14.91 poslati na 30.30 .30, ili vidite na ekranu možete da uplatite na račune dinarski devizni imate dakle sve instrukcije cena jedne SMS poruke kao i obično kada radi Budi Human Fundacija 200 dinara i zaista hajde da pomognemo, a ja ako sam dobro video je da je cifra 700.000 evra i kažem, eto, ti momci mogu da nam budu pravi primer, ja ću do kraja da pronađem, dakle, tu grupu, taj Viber community gde pratimo njih, dakle, idu iz mesta u mesto i cilj je da na ostrog dođu sutra, dakle, momci su zaista krenuli jedan neverovatan poduhvat, a sve sa namerom da nam skrenu pažnju da moramo da pomognemo ovoj devojčici svi zajedno. Kuzma, da se vratimo u košaci, za Lenku ćemo da po podsjetimo i na kraju. Davidović je neko koji je razočarao. Da li on zaista uopšte dobio priliku? Čime on razočarao? Sad kad kažu Davidović kao nešto nema, ja ne pa nema zato da što ne. Ja, ja ne mislim da jeste, mislim da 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 ima svoju ulogu, mislim da može uvek da je odigra dečko koji razmišlja, koji neće ispadati iz tih nekih akcija. Uh, Nismo pratili njegovu sezonu kao što smo pratili, možda se i manje treniralo, možda je drugačije bilo, možda je čovjek i želeo da odmori u nekim tim segmentima, ipak je on pod, pod ozbiljnim pritiskom bio svih ovih godina, ali on je u sastavu, i meni bi on bio u sastavu dvanestorice koji idu bez nekog naročitog razmišljenja. Tako da verujem da ako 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 pratimo njegovu neku karijeru i momente kada on igra najbolje, to su utakmice koje odlučuju nešto. Tako mi je uvek delovalo i volao bi da ga vidim u njegovom izdanju zato što mu to znači ne samo da da mi kao reprezentacija napravimo nešto, nego i za sledeću sezonu jer on je sad koliko god je on stari igrač Zvezde, za trenera Ivanovića je novi. Jednostavno I sigurno da nema, nema nikakve neke pojene od ranije. Zašto <laughs> bi sad kao nema. on bio u Zvezdi ranije da, pa sad Nema nema nikakve veze. Da, Kuzma neko koje je, ajde da kažem, razočarao je Nedović ne samo partijama u ovom prvom delu, već jednostavno nekim odustajanjem od reprezentacije, tako neki to tumače. Nedović očigledno ima neki problem u posljednje vreme, dakle ne znamo više da li su povrede ili nisu povrede, videli smo da to nije funkcionisalo sa Duškom Ivanovićem, onako kako smo se nadali, vidimo da sa Pešićem očigledno jeste bio neki problem, tu su se pojavile priče da su kao neki privatni razlozi, ali izgleda da nisu. Da li sada na ovom uzorku Duška Ivanovića i Svetislava Pešića možemo možda da kažemo da je do njega? Pre svega ne slažem se s tim što što neko konstatuje ovaj, da, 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 je, da, je, da postoji nešto iza, zato što stvarno Ako je, ja želim da verujem da je to pravi razlog. malo imam nekih kontakata, pa kažu da stvarno ništa nije bilo eksplicitno da se nešto desilo, da je bila neka komunikacija. Jednostavno je meni zaista delovalo ponome kako se on na terenu kreće i šta radi da on odudara od ostatka ekipe. Je li te to podsjeća na zvezdu i njega i zvezdu? Podsjeća me zato što sećaš se koliko sam se ja nadao da će on biti nastavak e, uloge Nikole Kalinića pa se nikad nije desilo. Imao je stvarno pehova u toku sezone. Uh, ne samo povrede, <laughs> jedan od pehova je što je došao Ivanović. <laughs> to, to je možda najveći peh, ali bilo je tu odličnih utakmica ovaj, uh, i videli smo neke onako, ajde kažem, uh, vaspitne mere koje su se prema njemu primenjivale I onda, su, i onda je to ipak nekako išlo, išlo, išlo i ne mogu da kažem da je to bila loša sezona, ali navijači su očekivali više. I sad kada dolazi reprezentacija, naravno da svako ko ko, ko prati i voli reprezentaciju, želiš da imaš najbolje igrače. Ako je to iskreno, a ja želim da verujem da je iskreno, mada kod nas se sve izi toperimo, u dizajnju šta god hoćeš, neko kaže nije i svi poveruju ako žele. A, mislim da je dobra odluka. Zato što se stvarno bojim da bismo mi, a, ako, ako pričamo o Pešiću i, odno, i odnosu sa Nedovićem, pa seti se da ga je prošle godine poveo povređenog. Sa sve Dobrićem koji ili već ne znam koji otpao, koji je bio tu Da. što nam se isto činilo da je, da nije normalno. Jeste, on je tad bio u toj poziciji tako kao je, tako je. Pa znači šta bi se dobio desilo? Dobio nogu, da. Šta bi se desilo u ti godinu dana? I sad ti uh, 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 Nedović to uradi i dobiješ jednog ovakvog Dobrića od 23 poena, možda to neće se dešava na svakoj utakmici, ali čovek neograničene energije koji je očigledno fokusiran i spreman da igra. Ja mislim da je to zbog toga što je Dobrić otišao iz Zvezde i sad je potpisao se Virtusom, ovaj kaže što... imam sa Duškom još jednu sezonu, daj Ismori. bre da malo da, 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 Mislim da ima ima malo i toga, šalim se naravno, ali definitivno da mi je neko rekao pred početak prošle sezone ili tokom sezone da će Nedović da, da se dešava ovako nešto, a da će Dobrić da izađe u prvi plan, nije tako delovalo realno. Nije delo, ali sećaš se mojih i tvojih navijanja za Andjušića i ne, za Nedovića, da ne. budu apsolutno broj jedan i da vrate to, to, to liderstvo u, svoj svoje ekipe. Nije se desilo hiljadu razloga ima, glavni, neki od razloga jesu povrede, u slučaju Nedovića, u slučaju Andjušića nešto drugo, ali nove sezona dolazi i novi izazov. E sada, uh, Ne znam, na primjer, taj broj spoljnih igrača koji je sad u zvezdi i njihov kvalitet, koliko je to prija svakome. Imao si neke igrače koji ima to ne prija. Imao si igrače koji vole da budu okruženi sa što jačim da bi to bila konkurencija, tražiš svoju minutažu. Ne mogu da, da odgovorim. Ne mogu da odgovorim ovaj, na nešto što ne znam, ali sama ta odluka, ukoliko je saopštena i, i stoji za nje Nemanja Nedović, ja je poštujem jer bi stvarno zauzeo nekome mesto koje trenutno, po ovome što smo gledali u areni, deluje mi spremni. Ne samo ovo, napadački, jer napadački mislim da imamo dovoljno potencijala, nego pre svega u tim nekim delovima u odbrani, gde, gde to najviše nije funkcionisalo. Kada kažeš dobra je to odluka, znamo li na kraju čija odluka, obostrana? Ja mislim je njegov... da se Medović Da, ali da li je to u neku ruku korektno sada kada znaš da imaš problem sa, sa svim igračima? Korektnije mi je, korektnije mi je nego da kaže idem po svaku cenu. Pa da makar bilo doma. 11 u tim Pa ne može bude danas. Misliš A mislim, njeg... ne daj Bože, da i Bože, sad se neko povredi ili nešto, zato što ipak otiše u trenutku kada nam fale igrači, fuda. Mislim da da nije računo s tim. Ja ne verujem da se da je on možda, ne znam da li je znao šta je sa Smajlegićem i sa Trifunovićem u tom trenutku. I svi smo negde čekali da ih vidimo, je li tako? I želi smo da, budu, da, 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 i oni budu u sastavu, pa nisu. Slažem se da je nezgodno, ali da je, da je danes sigurno ne bi bila takva odluka. E, Nedović, i Kalinić, ako se sećaš kada ih je Sala Đođević skinuo sa onog spiska pa na mišarni priča o tome kako su mogli da menju neke emisije, tada su bili, da kažem, prilično uvređeni i rekli su da su tu uvek za reprezentaciju po svaku cenu. Sada se malo to izgleda izmenilo. Dakle, da li je to, to neki stav koji mora da bude konstanta i da ti jednostavno ako si u reprezentaciji, ti si u reprezentaciji uvek povređen ili ne, pa onda doktor kaže, e, sine, ti ne možeš, zato što je taj Jović igrao sa onom mnogom o kojem nam je pričao. Dakle, da li je tu malo i do nekog karaktera? I do, do karaktera, nekih sve do karaktera, ne malo, ne malo, to je nego do karaktera, sve. pa da. Ali Kalnić nije delovao kao neko ko će da mislim se povuče da mu, bez nekog konkretnijeg obišnjenja. Mislim da mu je stvarno ova sezona bila baš bez vese. Prvo, ja verujem da ga pitaš iskreno da ti odgovori da li je trebalo da ide iz zvezde, mislim da bi, da bi volao da je ostao. Mislim da bi dolazak Ivanovića i njegova saradnja s njim, znajući njegov mentalni sklop i ono što on radi za ekipu, da bi odgovaralo i jednom i drugom. Da li bi tu bili naporni trenzi, možda manje, možda više, ne znam, to ne ulazim. E, mislim da je mnogo često bio u prvom planu onih sukoba sa Jesekivičijusom, a Stvarno ne znam ga, ne znam ga kao čoveka koji je konfliktan i s kojim se neko svađa. Da, tu znamo da je ipak do jeskičića. Da. Dakle Kalinić jeste onako Kakav, voli da tako, odgovori, tako voli možda da nekada Ali i voli da pobedi, što jesno. je najvažnije i uvek će dati sve od sebe i onda dolazi sve to da mu je neka zbrka u glavi i i pitanje ko zna kako se tamo odvijale stvari, da li je bilo da će otići, da neće otići, znaš, to po, mora da pogodi čovek. Mislim ulazimo sad u nečiju psihu ali jeste mi iznenađenje, a ako nekoga mogu da vidim da je našao, da, da, da ima neki razlog koji možda ne mora bude evidentan ili da nam bude saopšten, onda bi rekao, onda mora da je to on. Pre svih ostalih. Samo zato što znam da bi igrao i jednom nogom i jednom rukom i ne znam šta bi uradio samo da se pobedi. Žao mi je što ga nema. Nema faktički svih tih igrača koje si nabrojao. E, tu dolazimo sad do onoga što sam malo čas rekao, prerano ovaj, oslobađanje od pojedinih igrača, zato što Ti kao selektor, mi je potpuno jasno da želiš da se opredeliš za neki način igre i sve to. Samo ne treba raditi na način na koji je urađeno. Jer smo izgubili jednog igrača, ne zato što je Teodosić sad u Zvezdi, pa ja sad kao nešto pričam o tome, nego zašto pričam o čovjeku koji je uvijek bio tu koji je znao da podigne, da promeni tok utakmice, davao vrlo bitne koševe, uvek je bio na raspolaganju. Prosto mi je da to nema ne težinu, nego da to nije polazna tačka za bilo šta. to je to. To je to. Je, to šta. je to. Prosto, to je to. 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 Ne možeš da ostaviš reprezentaciju i kažeš imam sa igram sa 12-38 godišnjaka i tako mi je odgovora. Pa čekaj, ko je taj sledeći? Ne kažem da da je to uradio, ne kažem da je realno, ali prosto nije bio razlog koji god prirode daje da to bude način. Morala da postoji neka opuštena utakmica, a ja kažem, često govorim, ja ne znam je li on se oprostio ili se nije oprostio. Da, to niko ne zna. To niko ne zna, zato što je sve nešto bez veze i onda kaže nije predsednik. Ali dobro, iz zahtevne situacija, ne da kažeš oprostio sad napravimo utakmicu, on se oprosti, Srbija bude 12, Pešić dobije otkaz, dođe ne, Milojević mora... ili neko i kaže, dođi teo, nemo... ovaj čovjek se oprostio. Pa ne... Ba... <laughs> pa, mislim, daš... e, pa znam, ali nije realno, ni to nije realno, pošto je on čovjek sve stariji, mislim, ne možemo budemo sve mlađi. Ma bre, igra je u RTS, igra vamo za Brazil 40. godina, imaš ove ovaj 40. godišnjike koji su tu. On lu čovjek. Ovaj ne, ne, znam, pa zato kažem, ajde, ne možemo da praviš oproštaj, al ne može da ne bude na spisku od 20 ne. igrača. I onda, i, I onda pokazuješ da postoji nešto, jer ako si nam objasnio, ja stvarno uh, vrlo sam tolerantan što se toga tiče. Neko, neko kaže nešto, ja želim da poverujem u to. I Pešić kad je rekao nije pretratan samo i odgovora koncepcijom, okej, okay. možda ću teško da svarim, ali ću da, da svarim. Nije da, problem. smo u to. Ali kako sad nije na spisku od I onda, 20? I onda kako, kaže, kako da verujemo u bilo što drugo? Šta, šta, da je spisak imao 30 igrača? Jer ne bi oni na njemu, pa ne sad se, da se zezamo. Dakle, e, a onda bi mu verovo, onda bi mu verovo sve. Onda on kaže, ej, Teo, dođi. Pa ako hoćeš da se stvarno s njim nešto glođeš, pa otpusti ga. Imaš i na to pravo. Ali nije u redu. Ne zbog starih zasluga nego zašto to nisu stare zasluge. To je čovjek koji je deo reprezentacije i taj šok se dešava za sve nas, za čitava javna. Yes. A kamo li za igrače koji su njegovi drugari tako i je, saigrači i sve? Tako Možeš tako. kakav je njihov šok? Njihov šok i sad neko će možda da kaže, ma neću ni ja. Da. da. Ne, praviš, nije, ne pravi se dobra atmosfera. Odlazak Teodosića nije moglo da napravi dobru atmosferu. Da. I onda sam potpuno čovjek koji kaže ovako, ok, odstranio si koga god je trebalo i uradio posao. I onda ja skidam kapu. I onda kažem, verujem sve, ali tako? a nije da, nije urađen posao. Onda imamo deo javnosti koji kaže, u, nema ovih, šta mi tražimo na svetskom? Pa čekaj, zar nismo na evropskom sa tim istim podbacili? Da. Kako ispratimo nekoga za koga navijamo, to, što, ko zna šta će biti? E, bi, bi, biće, i, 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 Evo ga Nikola Beljkaš ovde kaže da Delfino igra za Argentinu, Lukin Vršnjak. Jeste, to sam vidio juče, on igra, igra pred kvalifikacije. Pa naravno, pa i pogledaj šta se dešava, dobio i Bahami. Petork, pa dobro, Bahami igriju sa Gordonom. Znamo, hoću ti kažem, pogledaj koji je to šok za njih. To ti kažem, on došao tamo, dostavi da umre na parketu i on dolazi. A nekako mi se čini da kod njih to ne dolazi uopšte u pitanju. Dakle, to se podrazumeva. Jedino ako trener kaže, stvarno mi ne trebaš zato što su ova dvojica boljih, ali mi nismo dobili potvrdu koji su to bolji. Posebno ne sad, kad kažeš, kad nam je falilo. Dobro. A kako Argentinci, kako su Argentinci imali koliko su muke imali da se ubace u Evropu kad dolaze kroz reprezentaciju? Jeste. Pa si ga tu gledao, pa njima reprezentacija Svetinja, pa vidiš ona Argentina sa Mesijem osvoji, pa to delirium, to traje 25 dana, možda i dan danas traje, ne, nemamo informacije. Jednostavno su so okrenuti ka tome, pa da bi uspeo u karijeri. Ne verujem da je Argentinska liga postoji kao neka platežna liga u kojoj je svima svima sve ceta. Ali nije, ali nije ni toliko strašno kao što bi pomislio. Slažem se, da. ali oni, oni, oni kvalitetni dolaze. Kako su došli do reprezenta preko reprezentacije? Nisu došli što ih neko otišao tamo pa da ih gleda. U vreme kad to nije bilo ni moguće. Tako da to je negde kod njih ostalo, kod nas, nažalost, neko to ima, neko nema. I tu sad možemo samo da pričamo o karakteru, o vaspitanju, ne o nečemu da je neko nekog mrzeo ili nešto bilo šta drugo. I ja sam stvarno zagovornik toga, imao sam tu jednu nesrećnu okolnost, bio sam sa u 16. 2015. godine, kada je Trunić vodio reprezentaciju i sad nešto za, evo malo ako, nešto što sam možda pričao, verovatno jesam pričao, ali ta reprezentacija imala sedam otkaza. Sedam dečaka od 16 godina su otkazali reprezentaciju. Ja sam bio, ja sam izgoreo potpuno. Trunić koji nema playmakera koji vodi neki igrači i onda se svi sprdaju kao koga je poveo. Prosto nemaš koga da povedeš, jer si računao na sedam, nije jedan nedostaje, nedostaje sedam. A većina bila je iz Bekaći. Ma svašta je nedostajalo, baš je nedostajalo. I borba za plasma na svetsko prvenstvo. Još imamo šanse da uđemo u to nešto što bi nas odvelo na svetsko prvenstvo. I ja iz slučionice ne prisluškujem, samo stojim ispred slučionice, nisam ja bio tamo neki gestapo pa slušam šta igrači pričaju i iz slačionice pričaju i momci i kaže ba šta ima veze šta ćemo da uradimo na ovoj utakmici kad će i onako sve da nas promene sledeće godine kad se so ovih sedam vrate zabluda ja potpisujem da niko ne bi vratio nijednog od toh igrača što nam bili 114. na svetu e tako gledam i sada bez ikakve revanšizma, bez ičega budu li ovi momci otišli na olimpijske igre, posle kojih nema kvalifikacija, ne, ne kvalifikuješ se posle olimpijskih ni za šta, ne mora budiš ni prvi, ni osmi, ni stoti Momci, svaka čast, izvolite. Tako bi ja. Mi ne, nikakav Ali ja nisam sigurno da bi tako oni koji razmišljaju i vode sa. A znaš zašto? Zato što gledaju sebe. Ne gledaju šta je bilo, nego ne, sve zaborave, nego pogledaju svoj Čekaj, ako ja sad ovo to će onda da bude bude dobar odjek, sad će ti kažu, "U, kako smo pametni." I to je to. Ćao Nikola, još jednom i hvala ti što posljaš pitanja, vidim da ima zaista dosta i komentara i pitanja, ali ne možemo sve da ispratimo jer smo se i mi želi da pričamo, ali na kraju ćemo baš da se posvetimo vama. E, ja moram da kažem nešto, zato što ovde svi pričaju kao zašto Luka ne objavi svoje mišljenje o Mirotiću, zato što bih završio u zatvoru, vrlo jednostavno, i onda bih Kuzma ovde radio sam, gledao Nemojte samo i Nemojte sada o tome, ko boga dakle, vas Možda posle nekog hiljaditog podcasta, 260. ali, ali otvaramo... bit će ekskluzivno zone koji kada budu dolazili, pa ćemo puštati, može se pošlja na mail tako da će oni odabrani to da čuju. Fajlove Ovako, otvaramo, vaje, fajlove javno, otvaramo 2060. Da, ali ima jedna druga stvar, ja moram da podelim sa vama nešto, zato što sam ostao prilično zatečen. Slučajno ili ne, imao sam priliku da radim sa fantastičnom Olgom Danilović, jedan, jedan teniski meč. Bilo je možda polufinale Portoroža ili tako nešto. Da li se igralo tamo VTA pre recimo dve godine? Deojka je carica, znači ona je došla, izdominirala, dobro smo se i zezali, i u kabini, dakle bila je fantastičan, stručni konsultant i zaista jedna vaspitana deojka, mangup. Moram priznati da sam jako razočaran, e, imao sam kontakt nedavno sa predsednikom Saveza, gde sam naišao na, na kombinaciju malo bahatosti, malo podcenjivanja, malo nečega, opet sve spakovano u nešto ljubazno, Tako da sam zaista ostao ostao ovaj potpuno potpuno e, zatečen. Nisam stigao ni da da odgovorim. Tako da moram priznati da me ne čude neke stvari koje se dešavaju u Savezu, ako je takav odnos prema bilo kome. Daj bože da je samo prema meni. Tako da eto, hteli ste malo mesa, e, biće možda prilike da vam ispričam ovaj o čemu se tu konkretno radi, tako da e, prilično prilično sam bio i, e, baš neprijatno iznenađen zato što ipak je to legenda košarkaška Partizana koji volim, za koji navijam, reprezentacije koje sam mnogo volao i koji sam navijao i nekako se to ne uklapa sada sa tim što bi trebalo da nosi e, predsednikovanje Saveza, a definitivno se ne uklapa sa nekim stvarima koje sam ja očekivao, više se uklapa sa tim pričama i sa tračevima koje svi čujemo. Ovaj, jednostavno, onako, polu, da kažem, kafansko ponašanje, što me je mnogo iznenadilo, zato što razmišljam, ako je ta kombinacija gde Pešić ima neke svoje stavove i ne da mu niko bilo šta priča, imaš nekoga tako pocenjivački nastupa, kažem prilično sam prilično sam ovaj bio neprijatno iznenađen ali o tom potom i ovo ćemo da emitujemo 2060 da tako da javljam se ja iz iz bačvanske imaš ovaj, telefon da. imaš telefon i možeš da se javiš nego ja da nešto lepše samo da se zahvalimo Mati A, na donaciji ajde sve ti e da ti... pa i ja Mirjani iz Amerike kaže srećan novi ovaj početak da budete još bolji da nastavimo da vas slušamo i dalje našeg luku njihovog sina odzvali su na Iowa University i sledeće godine pratimo University of Iowa i biće propraćeno, propraćeno slikama sa majicama. Stigle su i majice u Ameriku. Fantastično. Uh, ja oni se oni su uvijek u nas. Tomović, da. jest, oh, Boga mi baš dugo i hvala još jednom. Da, ljudi, da, da uvijek zaboravimo, ali možete da nas podržite ono što nam svi kažu, morate da pričate zato što ste jebeni youtuberi, e, pošto smo youtuberi, dakle. Ja samo uh, tako, da, ja samo da, tako da, da. Ovaj, uh, JJ. predstavljam. Uh, dakle, imamo situaciju gde moramo da vas podsjetimo da se subscribe-ujete. Bilo bi lepo kada bi mogli da dođemo do 25.000 zajedno. A neki zajedno. da se re-subscribe-uju. Re, jesu, vratili su se. Bilo je, bilo je, je vraćanje. Ove, vratili smo se na, na onaj normalan kolosek i da vas takođe pozovemo da e, nas ispratite na našem sajtu lukajkuzma.rs a možete da nas podržite i kroz Paypal i kroz Patreon, vidim da su se javljali mnogi oni koji su bili zabrnuti zbog toga što kasnimo, što što je sve ovo bilo da kažem onako malo da nisu ljudi, znali šta se dešava ako su da. i najbolje onima koji uopšte nisu znali šta se dešava i moram priznati da ovih hiljadu ljudi koji imamo u live -u je jedno fantastično lepo iznenađenje zato što ipak još pauza tako je, ipak i leto, suma, ipak je petak nismo radili, nisu navikli tako da odziv je mnogo mnogo bolje nego što sam mislio i zaista je zadovoljstvo biti ovde sa vama biti sa Kuzmom, biti sa novom ekipom, tako da... Sa Čaletom i sa sinom. <laughs> tako je. U svakom slučaju, uživanje, vratili smo se brzo na, na, na ono staro što je bilo do 193. podcasta. Još jedna poruka od Marka, interesantna je, neko šarkaška. Kaže, imao sam čas da budem nastavnik u srednjoj školi, Nikoli Joviću. Preodlaskom bijaj. Sve pohvali imam za dečka, vrhunski momak, pristojan, pravi sportista, pozitivno mi zanadio igrački. Eto, nije verovatno mogao da gleda, ali... Ovo što je uradio za reprezentaciju, svaka čast Marku, nadamo se da da je bio dobar učenik, a s obzirom da je to, ne znam, jesi igrao sa njegovim Ćaletom basket nekad, jel ga znaš? Jesam. Opasno dobra ruka. Pa nije, govoriš o Joviću starijem? Pa da. Pa nije toliko ruka koliko je bre pod Snažem, košem. Ne, ne, da, da, ne, ali kad namesti trojku sa nule. Igrao si ti, da? Ja sam, pa ja. da, ta ekipa. Da, da. Od prejedno 10 godina. Kad sam bio u naponu snagi. Da, da, ali ozbiljna snaga u smislu da, da, i, i deluje ti kao da je da je onako stegnuta u stvari pasovi, ovo ono vidi se od koga je mali nasledio taj šlip. E, dobro, idemo dalje i dalje smo kod reprezentacije. Kuzma, pre pauze e, na koju smo otišli kada smo vlogirali, vlogovali kako god, e, zaista smo se nadali da će to biti potpuno drugačija ekipa. Sada je ovo ovako kako jeste. Da li se menjaju naše ambicije pošto smo na kraju jula, na kraju juna, a i tokom jula rekli da je cilj da se plasiramo na olimpijske igre? Šta je, se sada? To menjaju? je glavni cilj, ništa se ne menja. To je jedini fokus. I tu je ide... bolje za ove momke što što nema nema nikakve pompe što su isprećeni da kažem ipak ipak drugačije nego da su tu Jokić, Micić, Lučić, Kalinić i ostane. Jesu, ali ja to ne volim ne zato što bi mislim da bismo im nešto otežali, nego jednostavno mislim da zaslužuju da svi ovi koji su tu i troše neko svoje vreme, isto su igrali utakmice, isto su ispovređivani i svi se leče. Tu su. Dakle kad su tu, moraju da imaju jedno, jedan respekt. Da li će oni da se vrate ili neće da se vrate, videćemo. Ono što mislim da mogu, i uvek tvrdim to, ako se napravi dobra ekipa, ako se napravi dobra hemija, a deluje mi, bar po ovoj poslednji utakmici, čak i one prethode nisu bile loše, deluje mi da smo na tom dobrom putu. Uh, Mnogo će zavisiti od toga ko ide na olimpijske igre zbog onoga koja, koji kontinent daje, tako da ne možemo trenutno da znamo. Ništa ne znamo. Ali negde kad se bude ušlo u osam, ta kalkulacija će biti ovaj jednostavnije znači prosto ko i ko je u samoj završnici. Ja ne želim da prejudiciram i da kažem da je grupa laka zato što su se uvek dešavala iznenađenja. Imali smo i ranije neke lakše protivnike, pa smo gubili. E, vrlo je bitno da prođemo da da steknemo taj neki pobednički mentalitet od od utakmice s Kinom preko Brazila pa sve ovo ostalo što sledi da zaboravimo da smo igrali protiv Portorika, da to bude jedna nova utakmica, po maksimalno fokusirana i da sa prvog mesta izađemo. Šta će, s kim ćemo da ukrštamo? Uopšte ne treba da razmišljamo, zato što kogoda da dođe, to će već biti probrane selekcije koje nisu slučajno tamo. Prema tome, vidim nas, vidim nas da se borimo i da daju sve od sebe i da se vrate sa jednim, bio bi veliki uspeh da sve preko kvalifikacija na olimpijske igre je fantastičan uspeh. Ajde malo da se posetimo vama, vidim da ovde ima dosta devojaka koje nešto pitaju, pa ajde da im damo ovaj, e, Luka komentar za Kaminskog. Do toga ćemo doći Sanja, bit će prilike da, da pričamo kada budemo komentarisali prelazni rok. Vidim da ovde pominjete Grifina u Zvezdi, ne znam na ko Grifina mislite. Na Grifin? Blake Grifin, da. To Blake je Griffin. najnovija informacija da je stigla ponuda za njega. Pa on čovjek ne zna da hode. Mislim, trenutno je izgubio je hod koji je imao. Ne mora da hoda, nek, na trči, levu. nek trči. <laughs> na, naginje na levo. <laughs> Blake Griffin je bio jedan od meni najinteresantnijih igrača koje sam pratio nakon što sam prestao da igram, zato što je zaista sa tog univerziteta Oklahoma State došao prosto neverovatno. Dakle, ono što je on radio i čak imao povredu kolena i kada je bio na koleđu. I sećam se da je moj drugar Krtsko Slobodan Perezić koji je bio u... u, u uh, šta smiješ? Pa Slobodan Perezić. Kada je Slobodan Perezić krcko. Uh, kada je bio u Americi da je hteo da se njim nešto napravi, ovaj ga je nešto, ovaj, čak i neki dres tražio. Kada se znalo da će biti prvi pik na draftu, međutim znate kakve su to sezone bile u LA Clippersima i šta se sve dešavalo posle kada je otišao. Zaista ti drugi ili treći ugovori, očigledno kod igrača menju nešto, a kada imaju povrede, ovog tipa, onda jednostavno su tu više kao i Andre Jordan i Blake Griffin, nisu slučajno oni zajedno bili taj Lob City u, u LA Clippersima i sada su tu više kao neki savjetnici. Da li bih ja volao da dođe u zvezdu? Zaista bih volao, zato što to daje neku posebnu, posebnu crtu, znam da Kuzma ne bi volao, ali nekako e, fokus onda prelazi na njega i možda nije na nekim igračima, a on šta god da uradi, neko će da bude dobro, tako da ne znam da li je priča ima smisla i ajde da se ne zadržamo na tome. E, E, ovo je sada jako interesantno u vezi Bogdana Bogdanovića i tiče se tiče se ovoga što je aktualno i uh, posla, je Marija Milić. Marija, kaže, Luka, prokomentarišite ako stignete izjave Bogdanovića kada je nasamo, kao da je nezadovoljan nečim. Dve ili tri reči, samo toliko, ne liči mi na starog Bogdana, kako vama deluje. Ja sam primetio, dakle, bila je danas neka izjava koju sam vidio na Sportlubu, koja je preuzeta sa, od naših partnera, od Sport Networka ili kako se već zovu, uh, i on zaista je pričao kao da čita sa onog idiota, kako mi zovemo kada čitamo vesti. Dakle, bukvalno neke odgori. Dakle, to nije prvi put. Dakle, Bogdanović nekako nije u onom svom raspoloženju u kojem je ha ha ha, hi hi hi, idemo, majke mi, ovdje. nekako kao da se nešto dešava. Ja sam stekao takav utisak i mislio sam da sam jedini. Marija sada kaže isto. Drugi koji su davali izjave, ja to generalno izbegam da, da, da gledam i da se ne znam koliko unosim, ali deluje mi da je atmosfera sa njihove strane dobra. E sada, da li postoji neki problem, to je pitanje, što se tiče samog Bogija, on mora da bude na 100% svega psihofizički da bi ostatak ekipe bio to što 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 jeste. Ali ajde i mi kuzma sada pošto kaže da nisi ispratio tu izjavu nisam i generalno taj. taj neki njegov odnos gde da mu da je, da je delo onako kao da mu je kao da mu nešto ne valja. Um, Ajde da pričam malo o Bogdanoviću. Nismo bili zabrinuti kada smo gledali Akropolis Kup zbog njegovog šuta, čak ni zbog selekcije šuta. To je slična ta selekcija koja je bila protiv Portorika, pritom je ulazila. Dakle, to su ti njegovi šuti. Ne, ne, mnogo su, mnogo su mi čistiji šutevi bili. Svi, čak i oni sa sedam. I sa sedam, ali su čisti, da. čisti. O, da, dakle, nije ono nije bilo malo, iz, kontakte, da, iz kontakta. malo iz kontakta, diže. pa ono diže se, to mi je bilo no. malo da. heavy uh, protiv Italijana. Ovo ne, ovde mi je sve delovalo čisto sa njegove neke pozicije da on ima dovoljno samopouzdanja, mislim da je otvorio jednim promašajem pa onda tri možda i četiri za redom, tako da mi nije ništa delovalo ovaj, neobično. Zadržao se na parketu, među poslijima je napustio parket, meni je bilo veliko zadovoljstvo što su i tu da prolazili igrači, pa sam mogao se pozdravim sa polinom naših gostiju, <laughs> sam se ispozdravljao jer su prošli pored naše komentatorskog mesta, tako da mi je sve delovalo, a on je ostao poslednji onda je moralo obezbeđenje zaista da ga oslobodi od dece jer nije mogao da prođe. Nisu deca ne znam šta radila, nego prosto ih je toliko bilo da su morali da ga onako provuku nasmejan, otišao u slučionicu, kažem ti, ništa mi nije delovalo ni na jednog trenutak. Ti znaš da ja često gledam te neke izraze lica, reakcije na klup i, i ostalo, upadne mi u oko, baš ništa nisam primetio, a izjavu nisam stigao da pogledam. Um, Ali mi deluje, mislim, on mora da bude, ne, ne znam čim bi mogo da bude, ne znam, tom partijom sigurno ne. Ne, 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 ne delo da nešto, da ga nešto tišti, tako je delo. Delo je kao, kao, kao da ga neko natrano na taj intervju, ne znao, a delo ja da znao nije. Znao da nastavljamo. Šta znam, da? Nastavljamo. Mogući da je to, da. E, Bog je ispao zaista šmekit kada smo pričali na ovom nekom prijemu sada letos, dakle, momak koji je onako potpuno opušten, direktan, zato što smo naravno pomenuli da dođe u podcastu i rekao, hoću, ali brate, svako već imam po četiri stvari koje moram da radim i onda je rekao nešto što, što o čemu sada hoću da malo pričamo. Rekao je, brate, sad idem pa dajde da se čujemo kada se vratim i onda već smo mi otišli na pauzu pa nije bilo fizički moguće, jednostavno to se preklapalo ali mi je žao što ga nismo gostili zato što je on pokazao dobru volju da dođe. E, Biće nadam se prilike. Međutim tada mi je rekao ja, idem da gledam Joku, gledaću drugu pa ću gledati četvrtu i petu. E, Jokić je osvojio NBA ligu, bio zaista s pravom najbolji igrač MVP finala, ali taj dolazak Bogdanovića mislim da možda ima i malo veze sa reprezentacijom. Ne znam samo da li je zato što su drugari, zato što se znalo da je Bogdan bio i uključen u pregovore sa igračima koji su bili hoću neću. Dakle, da li to jeste neka vrsta obaveze, pa kad je ovaj došao tebe da, pozdravi, da pozdravi igre Šembi ligu, daj malo šansu da vidimo šta je kako. Zato što do je dalje čovek, ta priča. Do čovek. I šta dalje, Kuzma? To je ono što je ti često pitamo, šta dalje? Dakle, Jokic sada, ako oni izbore uh, olimpijske igre, zami da se izmakne ovaj nešto, se izmakne nešto za, za eto, za taj neki kvalitet koji ti donosi ovi. Kako se osjećaš? Ko? Mi, to? svi? Mi, svi, svi, mi, a naravno što igrači, pazi, tamo se neko troši. Znaš, jako je težak osjećaj. Ali jel ga zoveš ako ne idemo na olimpijski igre, nego igramo kvalifikacije? Jel to sada, da, da bukvalno dok je Pešić tu, on je pokazao... Pa to kažem, šta se, šta se dešava? Sad ide pred kvalifikacijni turnir, ako ne daj Bože, omanemo, ali tako? Da. I ti onda pozoveš sve ovo. I onda su heroji došli i odigrali. Ne znam, zaista ne znam šta je pametno raditi. E, uh, iznosim neki svoj stav, naročito zato što, zato što mislim da se to sprečava u mlađim kategorijama, možda, se, možda bi se smanjilo dešavanje. Da. Možda bi neko imao neku, neki, neki, neku zadršku. A dete od 16 godina koje kaže neće da dođe da igra za reprezentaciju, nikakva sankcija ne postoji. Samo ga nema na spisku. Dakle, dođe Luka da bude novi selektor i kaže, pa gde je ovaj Petrović? A ti kažeš, pa nema ga. Pa ja mogu da ga pozovem? Pa ne možeš, nema ga. Nije tu. Mora pozoveš nekog od ovih 12 koji su tu. I čovek ide kroz klupsku karijeru. I šta mu fali? Da. Ne mora bre svako da igra za reprezentaciju ako neće moram da sa vama podelim još nešto što je onako poluprivatno, pa neću detalje da, da delim, ali e, čuo sam se pre nekoliko dana sa pomoćnim trenerom Nešom Jakovljevićim, koji je veliki šmeker i baš smo komentarisali kako je zaista trener koji će sigurno napraviti nešto više i kako je tu i u zvezdi, u reprezentaciji, e, zaista jedan predan momak, pa sam sa Kuzom po, po, podelio anegdotu gde sam ga vidio u seriji, gde smo se ove videli, to ćemo možda nekom drugom prilikom kad se vidimo ovako, ali... E, porukama Stefan Jović i ja komuniciramo i video sam u jednom trenutku da me zove i pričali smo neki sat vremena i naredim se gledam Stefan Jović vozio je i to je bilo dan pre nego što ili, ili koji dan pre nego što se priključuje reprezentaciji i onda mi je iznao koji problem ima e, ljudi, taj momak je najveći šmeker koji postoji dakle jednostavno u situaciji u kojoj se on trenutno nalazi da on jednostavno želi da da 100% reprezentaciji pa to ne da treba da bude primer svima nego bukvalno imamo potpuno kontradiktornu situaciju gde neko kaže nemam nikakav problem ali jednostavno nisam baš u fazonu da igram I imaš čoveka koji ima nekoliko razloga jedan veliki da kaže moram da preskočim ne, stvarno ne ne nemoj nisam mentalno tu i nisam prosto nikako. mi je bilo toliko drago što je takav čovjek u reprezentaciji što je jedan od lidera. I onda sam se pitao da li će on na terenu biti lider. I meni je da kažem onako bilo najdraže kada sam video da je protiv Portorika on svoj. Bilo je tu malo nesigurnosti prilikom šuta, vidio se kad je ostao sam pa jednostavno, ali od njega se to nije ne očekuje. Tako. On samo mora to da navikne protivnika tako da šutira, šutne tako jednu, dve, ako jedna uđe onda su u problemu. Tako ]ac. da ne bude to taktika sada onako što se metra tako I onda to menja potpuno do koncepcije sve. Ali Stefanović, ljudi, verujte mi iz ovog skoro jednočasovnog razgovora A, zaista mogu da samo potvrdim ono što sam, što sam znao Kada je bio kod nas u studiju, kada je bio gost Da je jednostavno čovek neko ko treba da nam bude primjer svima I ko ga trebamo možda i dodatno da podržimo U trenutnoj situaciji gde mu je podrška potrebna I to ne govorim samo o olipatriotskoj idemo Srbija Stefani Jović je jedan lidera Dakle Stefani Jović je neko ko je za mene je Najsvetlija tačka u posljednjih nekoliko godina Genel u sportu Zato što sam imao tu priliku da iznutra uh, shvatim kakva je situacija. Tako da sam iskreno, ja lično, mnogo sigurniji sada kada znam celu priču i kada ga vidim na terenu, mnogo više poverenjem ja u reprezentaciju i nadam se onako ne subjektivno idemo Srbija, napadamo nebeski narod, sigurno smo prvi, ne nego mislim da da zaista ima smisla ovo što se dešava i ja onda mi on priču kako je komunicirao sa igračima, kako je Bog izvao i kako mu je rekao između ostalog je zameniče kapitena, pošto on kao zameni kapitena Ja računam na tebe. Naravno da računaš. Kraj razgovora tog tipa ide da preko pa se da, pa da. Tako da, ovaj, drago mi je da postoji to u, među reprezentativcima koji spadaju među iskusnije i od kojih se najviše očekuje, govorimo o Bogdanoviću, Milutinovu i Joviću, da je među njima sve kako treba. Kada se ovi mlađi priključe, kada kažem mlađi, mislim tu i na Vramovića u smislu statusa o reprezentaciji, govorimo o Nikoli Joviću, Ali ajde da dođemo do teme za koju tebi znam da je verovatno naj, najinteresantnija, to je Nikola Topić. Znam da bih volao da ga vidiš u, u, ne u 13, ne u 12, nego u, u 11, ako može i u 8, ali da li je možda preveliki zalog? Šta si e, vidio u meču protiv Portorika? Videli smo da, da, da prosto to neko iskustvo protiv izuzetno agresivnih, a Voters jeste agresivan, cela Bekovska linija, ako ništa drugo su agresivni, videlo se da, da, da nije na svom, u krajnjem slučaju liga u kojoj igrao prošle godine nema takvih mnogo igrača, nivo košarke koji igrao u svoj juniorskoj sezoni nema takvih igrača i onda naravno da ne možete baš konforno da igraš, ali ja verujem u njegov i rezon i potpuno zdravu glavu i njegov pristup i naravno da bih voleo da ga vidim možda da mi imamo te neke poluge koje donose tu prevagu ali trenutno imamo sastav od 12 igrača koji mislim da mogu da, da, da funkcionišu jako kvalitetno i ako me pitaš e, da li to može bude ja i sad da ne prediciram ko će otpasti, ali taj 12. u ovom slučaju će zaista biti neko ko mora da uradi malo prljavog posla, pa neka bude neko iskusniji. Dakle, nije mi sad po svaku cenu da bude, volao bi da jeste, ali ovaj, bit će vremena i meni se mnogo dopalo načina koji je primljen i uopšte kad je ušao na teren i reakcija publike, to se dugo nije desilo. Ima malo i do tebe, u smislu Nikola, Nikola Topić cela priča je krenula od tebe, ti si prvi koji je po pa da postoji. Do, mene. ali vidiš sad kako vlada hajp Uh, e, i nekako priznam da si lepo osetio kada si video kako je momak od, da 17 koliko 18 godina ovaj primljen red. Naravno da jesam zato što je on 2005. godište. Kako je ovako ja, kuzma ti ga poznaješ na, reci mi prosto i... bre upoznaš i Ćaleta i roditelje uopšte i tu neku jednostavnost i to neka neka prizemnost i nešto da je na zemlji i sad svi pišu mnogi mi pišu da da on ne poleti nije tip koji će da poleti. Ja ne znam da li je neko Milenka Topić video da je poleteo. Ja nikad nisam nisam uspeo a za. Da, nije on nešto ne zakucavao baš da Da <laughs> ne, da. Nije ni igrao dobro. Oi, tako da sigurno on ima neki izazov ispred sebe i to je ta težina i očeva, ali potpuno je dobra stvar što igra na potpuno drugoj poziciji, što uh, već ima taj košarkašku neku zrelost koju njegovi vršnjaci nemaju i divno je što je on u ovom sastavu zato što uh, sistemom eliminacije dolazimo do toga da ćemo imati jako veliki problema na mestu playmaker. Ne mogu ja da svrstavam Avramovića u isti koš. Avramović bi trebao da bude neko ko već donosi iskustvo. Stefan Jović, vidjet ćemo još koliko sezona može da igra na tom nivou i moje stvarno... Sad malo sigurniji, Kuzma, sad, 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 sad sa ovim klicima koji dolaze i sa Topićem i sa pa, koji dolaze iz ovih reprezentacija koje vole Čanak. Velika je to razlika, velika je razlika. Oni su na 18 sa igranjem u 18 oni igraju juniorsku ligu, dakle redko ko od njih je u tom nekom nivou na nivou takmičenja, zašto sam ja ono navio da da mali top igra trenira u Zvezdi, zašto bi mu bilo mnogo bolje. Jeste ovde divno predvodio OKK Beograd i odigrao sjate sjase ozbiljnih utakmica sa sa mnogo poena, sa mnogo lopte u rukama. Naravno to znači igraču ali možda uhvatiti kampaca ili je već nešto tako na treningu bi bio zahtev više koji bi možda prosto nećeš verovati. Ti kad igraš takvim igračima, shvatiš koliko napreduješ tek onog momenta kad iđeš na teren protiv nekoga koga do juče nisi mogao da stigneš, a sad shvataš da možeš da, ga, da predvidiš svaki njegov pokret. To je samo kada treniraš na tom nivou. Tako da ima vremena. E, verujem da će on imati odličnu minutažu i da će on to dobro koristiti i u Megi, i to je sad nivo takmičenja više. A Ako ne bude bio u bilo kom sledećem sazivu, to mi je već onda potpuno neverovatno, prosto iz jedno, jednostavnog razloga. Playmaker se gradi, playmakeru treba mnogo više iskustva nego ostalim igračima, ne bazira se na fizičkim preispozicijama, nego treba da kontroliše igru i ja mislim da on mora da bude sastavni deo ekipe na prozorima kojih neće biti toliko kao prethodnih godina, ali kad god bude bilo da on bude u tih 12. Da, neko se sad i podrazumeo. Pa ja mislim da da. Posle ovog. E, vidim da se tu stara ekipa, Luča, Vuk Grbić, ljudi, nemojte se što ne možemo na sve da odgovorimo i na sve komentare da se nadovežemo i prokomentarišemo mi, jednostavno nismo dugo pričali, pa evo, hoćemo sada, ali kada krenemo da radimo svaki, svaki dan, onda će biti pitanja da odgovorimo, odnosno biće prilike da odgovorimo na sva pitanja, ali ajde sada, Kuzma, evo, kada smo već kod Topića, ima jedno pitanje baš za tebe, da li ti se čini da je mnogo nonšalantano u driblingu? da je malo mekan. Evo konkretno, jel Kuzma može da prokomentariše dribling Nikole Topića, ja imam utisak da je mekan u driblingu i da je pretrano nonšalantno dribla, ali to nekako možemo da povežemo s godinom. Naravno, zamisli izlaziti godinu dana sličan protivnik sa dozom agresivnosti da agresivnosti da ti to lako kontroliš i je jednom koji četiri puta u sekundi udari od jednom čovjek iz Bruklina <laughs> poreklo, poreklom mi iz Portorika pa naravno Na. dakle nije svejedno videlo se naravno da se videlo pa zamisli da da se nije videlo onda onda da. ne bi bilo objašnjenja ni zašto ne treba nije među nikoga da plaši ni ti bilo šta je, tako, je, tako. je. ali to je upravo o tome pričamo o to tom, o tom iskustvu kad izleti tako igrač i sad on 4 4 dana da igra sa tim Watersonom pa znaš kako će izgubiti loptu protiv svog vršnjaka nikako A to je samo stvar vežbe. Daj da ga guramo onda s otresom, da se otrsam da igri u 1 na 1 sa A on treba, nešto. da, on je najverovatnije <laughs> će igrati tamo. E, Kuzma, još malo ćemo reprezentaciji, a sada već možete da postavljate pitanja u vezi reprezentacije, kasnije ćemo preći malo i na, na druge timove. Nećemo sada da komentarišemo mnogo timove, biće prilike će da ih sve odredimo kako treba. Ne nik... imamo još sastave Tako je. Dakle sačekaćemo sastave na Fibinom sajtu, još naravno nema zvanično niti je i još i u ekranu, ali moramo da zakačimo i Zvezdu i Partizan zato što nismo uspeli da razgovaramo mi između sebe sa vama o svim tim pojačanjima i svemu što se dešavalo, sad je partizan aktualan zbog Kaminskog i sve ćemo to da prođemo, ali Kuzma, što se tiče reprezentacije, ili imamo nekoga koga smo zaboravili, a trebalo je da prokomentarišemo Petrušev, zatim Jel od Petruševa ajde da kažemo očekuješ kratko nešto posebno ili je to taj Petrušev koga smo i čekali? Očekujem da bude agresivniji, očekujem da pogleda Nikolu Jovića, sad ga gleda kao čoveka ko ima godinu dana iskustva u NBA. Ali mlađi što je verovatno Mlađi, prof. ali da kad primi loptu uradi manje više isto, da bude agresivan. Dobar je bio na ovoj utakmici protiv Portorika, ja mislim da on može još bolje opet u nekim defanzivnim zadacima, da pokaže tu dozu agresivnosti, do, dozu rezona, da uradi nešto što, što, što je dobro za ekipu, da kad treba napravi faul i seče da ne bude Jović da pravi faul ili, ili, ili Avramović da ih pokrije, dakle o svemu tome treba voditi računa. Tako da od njega očekujem i meni je drago što je on tu, prosto je mogla se desi ista situacija, potpisuje u NBA i doviđenja. Tako da mislim da i njemu znači i dobra je stvar što je tu posle jedne sezone koja je bila poprilično dobra, ja bih volao da je bila još još ovaj uh, konstantnija da je on igrao iz utakmice u utakmicu tako ali mislim da je da je dao dobar doprinos zvezdinim igrama i da je u nekim utakmicama bio čak i igrač utakmice veliko iskustvo za NBA volao bih da se snađe tamo i kažem drago mi je što je tu ali ajde da vidimo da da nešto uradi konkretno i na a, uh, svetskom prvenstvu ima dosta iskustva prošao je sve te mlađe selekcije svuda je bio nekada vođa, nekada backup, ali vrlo konkretno i korektno ovaj, odrađivao sve te zadatke. Nikada u tim selekcijama nije glumio neko igrač oko kojeg mora nešto da se vrti, prosto verujem da mu je takav stav sad. e, i sada. Dobriće i Guduriće ne moramo da prokomentarišemo, oni su tu glede, rade svoje, tu rade svoj i, svoj dakle nema šta, ali reci mi Radanova, kako vidiš, da ga vidiš, 12, da, 13, 10? Ja ga vidim kao 12, znaš da što mi je nekako logično da odemo sa 7-5 kombinacijom, ako je to tako 7-5, je tako, Ristić, Ristić, Jović, Petrušev, Petrušev Milutinov, imam. Davidovac, jel tako? Nisam nikog izostavio. Pet, Simanić je šesti. Da. Mislim da moramo da imamo. E, Simanić, Simanić je voliš da komentarišeš Ta, uvek i svuda. Nažalost, volao sam da, uh -huh. bi da sam Bolao video sam. na ovoj utakmici ono kada on primi loptu na dva koraka od koša da vidim kako će se zaleti preko nekoga i da mu ne padne napad, više da mu se postavi. On... A stavi on u trojku bez koske da, i to nakon promaše. A, da, on baci floter i promaši odatle. Mislim, to je ono što su paradoksi kod njega. 6 6 mislim da dopada kombinacija zato što ćemo zato što mnogo ekipa imaju niske petorke igraće sa ko zna kojim kombinacijama i onda nekako vidim da e, agresivnost kojom je Radanov ušao u igru i te neke stvari koje je odradio defanzivno vidi se da, da tu niko neće proći ako je zadatak da niko ne prođe znam da niko neće proći i to je već dovoljno dobar učinak za 1 2 5 7 minuta koliko mu se bude dalo nije čovjek koji će preuzeti neku sad nenormalnu ulogu u napadu prema tome sasvim korektan i mislim da bi mogli bilo koji od njih dvojice da prođe dalje ako ne bude potreba, povreda, nadam se da neće da, da uradi upravo to što se od njega očekuje ali kažem, vidim neku kombinaciju sedam spoljnih, pet visokih Darko nije mnogo profesionalan da kažem da se slažem ja sa tobom Luče kapitan kaže, Luka, zanima me samo zašto su se toliko uhvatili za topiće malog. Ok, poštojem, ali kao da je Lebron. Gde su ostali momci koji su dali isti veći doprinos mladoj reprezentaciji, o njima ni reči ne postoje. E, Mali topić je u centru pažnje i to nije od e, ovog prvenstva. Dakle, on je nešto lošije počeo prvenstvo i ja sam još govorio ranije da možda nije za njega dobro da svi mi zajedno toliko pritiskamo jednog momka koji još nije punoletan. Tako da e, od njega očekujemo mnogo ali da li možda preterujemo Kuzma kada ne pomenjamo i tog malog drugog Jovića i Bogoljuba Markovića i sve ove momke koji su, koji su osvojili Europsko prvenstvo, nego se nekako fokus baš baš stavio na Topića, ali to čisto onako na terenu, utisak da je on sada tu neki novi Lebron ili već šta, ili ima inače drugo? Ne, uopšte nije taj utisak, zato što naprotiv, mislim da je, da je divno što se stvari vrte oko njega, zato što sam već to govorio, ne a, impresionira nikakvim svojim fizičkim preispozicijama. Ti ako pogledaš činjenicu da ovaj mali što igra u Realu, Bošnjaković, je tako? Da je on bio jedan na od najboljih igrača u finalu u 18. Taj dečko ima, on je 2006. godište. Ne peto, šesto. I ima 195 ili 2 metra i njega Real uzima na osnovu talenta, visine i svega. Proizvodnja jednog visokog igrača, budući sigurno, sigurno vrlo o, interesantan igrač. Ali tu se uhvatiš za njegovu građu, za, njegovu, za njegove preispozicije i on to jako dobro radi i vidi se razlika. bilo je takvih igrača koji nisu prolazili. Ali ovde sad pričamo, zašto pričamo o njemu? Ne zato što imam sentiment taj, pa igru s njegovim ocem, pa mi to simpatično. Ne zato što je pozicija koja nam je deficitarna. Mi nemamo u najavi ni u jednoj drugoj selekciji. Ajmo da pričamo o ovu 20. Jel imamo nekoga Ali tuk? mislim da govore o ovome svemu što se dešava okolo. Sećaš se ono kad je Valencija pa e, onda baš to što je Milenko sin. Pa onda otišu u OKK Beograd. Pa sad je u Zvezdi, pa u stvari to će je bilo, da bilo, budu bilo više vesti Samo koje priča, nisu, da, da to je bilo više vesti koje su iznuđene. Nije trebalo Jest. se desiti ništa pa od Pa da li, da li to sve utiče na njega? je on i sam ne zna gde ja, svi ga stavljamo A, negde. Hoćemo ga u Zvezdi, hoćemo ga vamo, hoćemo ga da, nam. Opet polazimo od toga. Ja sam ga sreo par puta, ide na trening i kažem, šta se dešava? On kaže, ne znam. Mislim, dečko kaže, ništa nije do njega, nije to njegov i on se na telefonu, pa sad ću malo ovde, malo onda. Da. Ja mislim da on želi da igra. E, kažem, poznajući mu oca, mislim da mu govori najsmislenije stvari od prilike. Kako ja to zamišljam? E, nemoj se ne igraš, šta god da bude biće, ideš tamo igraš i svuda ima plus. I on koristi tu minutažu. I ne dižemo mi sad neku frku, nego nam je samo Bošnjaković daleko od očiva. Ako je neko gledao juniora Reala, neka nam javi, evo ja, ja bih volao pogledati negde da je to ima, samo mislim da je jako teško doći do toga, a ovog smo imali prilike da gledamo, pa je to samo zato. I deficitarna je pozicija, i nemamo u najavi playmakera u tim godištima, pa je ovo divna stvar. Evo i Miloš Filipović se slaže sa tobom i on kaže mnogo se priča o tobom. Miloš, je, vidimo je, se posle. Dogovor je odličan bio. Je, nismo proizvali pravog playa još od te odosićam. Pa Tako. eto, pa jest. E, ljudi, nešto smo zaboravili da vam kažemo, to je da imamo naravno free betove i da imamo šta? Knežak. Knežak! Tako da, hajde dođemo do 500 lajka pa da se vratimo na stari, dobar, onaj sistem naš kada dođe 500 lajka ide prvi free bet, već sam spremio jedan max beta free bet, tako da vraćamo se na najnormalnije u, u uh, sedlo. E, I to je otprilike to što se tiče reprezentacije Kuzma, osim ako nemaš šta još da dodaš, pričat ćemo o reprezentaciji. Da, ima ja, sad toliko vremena, ovo, vremen, da, ovo su neki utisci. Ajde, kratko, utisci. Brazil i Kina, još jednom reci šta očekuješ, prenosiš te meče, pa... Uh, prav... Biće interesantno spremiš. sa više aspekata, jedan je Đorđević, naravno da ne želi da odigra protiv Srbije dve utakmice u 5 dana i da, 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 ne, da ne pokuša da pobedi, je tako? Dakle, e, uh, bilo je tu nekih dobrih utakmica Kine, nekih loših, ali Kinezi kao i uvek imaju ambicije da to uh, usavršavaju. Ja mislim da da tu ima i jedna druga stvar što se Kineza tiče, znaš, kod njih, kod njih protok vremena nije isti kao kod nas. Kod njih ako se nešto planira, to se planira na periodu od 15-20 godina, jer imaju ipak civilizaciju od 5000 I onda nekako to vreme, samo polako, ne mora, verovatno Đorđević malo malo peni tamo što neke stvari se ne usvajaju. Sigurno, a, <laughs> sigurno a, a, mu nije mislim, lako. Mislim da ono da, da bi nešto promenio, mislim da moraš onda zoveš ovog upravo, njihovog predsjednika lično i da ga zamoliš. Upravo, upravo to. Ja bih nešto Tako da, da to da vidim. to ide polako. Videćemo pomak, da li ima pomaka u, igri Kineza, verujem da da. Ali znaš šta mi se sviđa? Mislim da se uklapa taj njihov mentalitet radi, radi, radi 15 pet, sati sa onim što zahteva Sala Đorđević. Mislim da su se tu negde poklopili. Mislim da nema kvalitet za nešto zbilije, ali oni jednostavno su možda navikli na to glava dole i kako ti se kaže cepa i odbranu dok ne daj bože ne znaš, daj bože nego ima onih finesa gde moraš da uključiš glavu znaš, jeste je... a toga tamo nema mnogo uključivanja <laughs> glave ali recimo prenosio sam ih protiv Kazahstana u kvalifikacijama mislim da je to sada to prva utakmica ti ne može da veruješ, igrači izlaze, jedva stoje. Dakle, ih je naterao da on igra, Absolutno, da. da je, i on izlazi i sad malo se tetura, pa krene levo, pa desno, pa dok dođe do saleta, dakle tamo se ide do iznemoglosti odbrana, ali opet kažem, ne bi trebalo da nam naprave bilo kakav problem. Ne bi, ali izazov je taj, ja sam treba ne? posmatrati da će učiniti sve da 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 dobro skautiraju našu igru, da zaustave sve što mogu. Verujem da smo kvalitetnija ekipa i videćemo. Što se Brazila tiče, eto tu se nalazi novo pojačanje Zvezde koji je očigledno alfa i omega Just. te ekipe igra jako dobro. Svi ovi starci moraju da čekaju da, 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 igra jako dobro i to je dobra neka uvertira za, za ono što Zvezdu čeka, to ćemo pričati posle, ali meni pojavio se od kuda došao taj ulm, osvojio Nemački šampionat sa dva Euroligaša, to stvarno nisu neke stvari koje treba zanemariti i sada protiv Australije koja uvek ima respektabilan sastav i oni su u svojim problemima ko ne igra, ali odraditi tako dobar posao. I stvarno me zanima ta utakmica, jer mi deluje da je, da je, da je to odličan moment da izaberemo da imamo baš takvog protivnika. Dovoljno dobrog za ono što nas čeka i da krenemo u tu neku seriju zaključ, o, s, s, početkom ove utakmice, početno s ovom utakmicom, da vežemo jedan ozbiljan niz pobeda, zato što tada stvarno doživiš onako jedan moment i kažeš nas nema ko da pobedi, da li je on realan ili nije, ali nije ni važno, kak, bitno je kakav je tvoj osjećaj. Da, ljudi, nemojte mnogo da unosite nervozu ovde, bilo kakvu, dakle, dajte, lepo smo svi u dobrom raspoloženju, sve je sređeno, sve je super, pratimo reprezentaciju, daj da se ne nas, sveđemo posebno u ovom periodu kada razgovaramo o Partizanu i Zvezdi, dakle, vidim da, da onako ima i nekih malo, ne da kažem, grubljih komentara, ali nepotrebnih. Tako da, hajde mi da za početak stavimo jedan pol, da se vratimo mi našem starom dobrom polu i da stavimo, kud imaš neku ideju za pol? Majok. A? Nemaš ništa? Nemam nikakvu ideju. Da, ne, više, to se, i to se nije izmenilo ništa. Godina već nemam da. nikakvu ideju. E, tako da, e, hajde da vas pitamo. Znači neko ono meso pitanje, da li Jokić, ne znam šta, ili neko, neko, neko ovaj... Ne, uve, samo nešto pozitivno daj fino. Pozitivno, da li će Jokić da igra za reprezentaciju. e, hajde da, da postavimo vrlo jednostavno ovo čemu pričamo. Da li mislite da je realno pitanje da li mislite da je realno da Srbija igra na olimpijskim igrama u Parizu i samo ćemo staviti odgovor dajne dakle imamo dve opcije da da li, A, li ćemo uspeti ili nećemo da uspeti. da li ćemo uspeti da se dokopamo olimpijskih igara u Parizu je sada da tu verovatno postoji na varianta kroz svetskoj ili kroz kroz pretkvalifikaciju ali svetsko, kroz svetsku To da. nas zanima. To je onda tako, mnogo manje posla. Opet okupljanje, opet sve kratko. Ko će doći, ko neće da. doći i tako dalje. E dobro, Kuzma, hoćeš da prvo pričamo o Partizanu ili o Zvezdi? To je trebalo bi da bude pol ovaj Partizan ili Zvezda prelazni rokovi jak ne, to meša. Ne, ja bi nešto, nešto, ja bi nešto ti dozvoliš. Desila se. Pa ne Pa desila se jedna <laughs> tragedija, preminuo je Ivan Ćorović, ne znam koliko su ljudi upoznati sa tim šta je sa se desilo, moma koji je obećavao, moma koji je bio kapitan Crvene zvezde u tom juniorskom periodu, nevjerovatne stvari, taj neki tumor koji mu se pojavio, pa mu je amputirana noga, pa sam ga ja sreo u Crnoj gori sa ovim mojim košarkašima, kada smo ovaj, htjeli da ga pitamo da, da se priključi, da se vrati u košarku na jedan svakako neočekivan način, ali da ponovo bude deo ekipe. I evo desilo se da je nažalost preminuo jer očigledno da se to <skrisa> proširilo i da je ovaj, nažalost jedan mladi život ugašen a neverovatno koliko sam poruka dobio ljudi koji ga znaju koliko je on bio pozitivan kaže do posljednjeg dana Marte ne on otprilike ovaj, unosio tu neku pozitivnu energiju i zaista mi je žao jer imao sam prilike da ga upoznam i da ga gledam u tom periodu i prosto neverovatno kakva sudbina um, nešto što je podjednako, ne podjednako, ali opet jedna tužna vest, sa ovim nema ništa podjednako, verovatno teško da bi mogli nađemo nešto isto, ali tužna vest za nas koji smo ga poznavali, za pratioce Juba Lige, Jovo Karišik, centar Ive, Ive Zorke Šabac, kako je nastupao u onom periodu jake Ive sa Grušanovićem u Petorci i on je preminuo da li od bolesti, da li šta, ne znam, nešto, nešto se brzo izdešavalo i to je osvanalo onako vrlo šturo negde, a eto malo pogledajte gde je igrao, njegovi dometi su bili ta prva liga, igrao je u Bosni, Sloveniji, u Srbiji, odnosno u Jugoslaviji u to vreme i onako je bio jedan dobroćurni div i on je odskakao u svoje vreme jer je već bio onako jedan dasa, 2 sa dva, dva, dva sa 2 i, ovaj, i činio jednu, jednu zdravu, bitnu ekipu koja je bila u šapcu tih 90 godina i eto, mnogo mi je žao što je i on otišao. Da, prošle godine smo imali baš seriju gde smo se onako na svakom podcastu molili da se oprostimo Jest. od nekoga i ja, e, nažalost izgleda da se tako nastavlja i dalje, tako da ljudi čuvajte se, budite zdravi, e, hajde još jednom da vas podsjetim na ovo o čemu sam govorio malo pre, dakle za Lenku da svi uplatimo 1, 4, 9, 1 30 30 200 dinara, a stižu mi poruke da naravno pomenem ove momke sada svi znamo kako se zovu, znao sam ja ali nisam, nisam hteo da rizikujem pa da promašim nešto, dakle Marko Stanković i Zoran Rakić su momci koji trče za Lenku i oni su krenuli od Novog Sada pre nekoliko dana i stižu na Ostrog Sutra, dakle momci se javljaju sa svih pozicija i pokušavaju što više ljudi da nateraju da e, tako što prate njih, praktično podrže humanitarnu akciju koja je krenula e, sa našim zajedničkim, da kažem, drugarima. i e, e to recimo ta grupa Viber e, grupa, ja ne znam da li možete da sami dođete do nje, zove se Novi Sad crtica, odnosno Novi Sad strelica Ostrog i dobrodošli ste da svi zajedno pratimo ovaj njihov poduhvat koji bi, kažem, trebalo sutra da bude kompletiran dolaskom u Manastir Ostrog, tako da 1-4-9-1 na 3030 30, da pomognemo svi zajedno Lenki, ajde da se barem ujedinimo u tim nekim stvarima gde je, da kažem, podrazumeva se da moramo da budemo zajedno. Znaš šta, mislim da smo se baš ovaj, često povezivali i mnogo akcija smo uradili dobrih, tako da će ovoga puta to sigurno biti dobro isprćeno. Žiko Sandić ili ti Čika Žika kaže ako Griffin potpiše svi sa čata u knežak na ćevape. <laughs> čika Žika. Uh, tako je. I Rakija sa Kuzmom, uh, sa Lukom i Rakija sa Kuzmom. Uh, I Džangirom kuće časti. Dobri Žiko, dolazimo ćevapi, knežakovi dolazimo su mu, zaista ne fantastični. Ne. <laughs> A ne, svi ljudi koji su oko nas kad pogledaš Velja koji nam se javio, knežak, ovaj galen, to je bre takva ekipa, mali kajmak, svi ovi ovaj naši ljudi, koje neki ne poznamo. To kupili smo jednu tako dobru ekipu, a nismo svesni u stvari koliko je to u stvari šira priča, Još šira samo da nekih priča, ne Ima ljudi koji su se javili kada je bilo ove drame i rekli ja se nikad nisam javio, nikada nisam samo ništa poslao. Samo, samo da vam kažem da da Jasne. mnogo značite i to je to. I bilo mnogo takvih ljudi, tako da 10 e, 12 50. <laughs> e, dobro, mnogo ljudi u liveu, mnogo dobra priča, idemo dalje i za sada ajmo situacija... Partizan, ajmo partizan. O, Kuzma, Kuzma hoće prvo da se radi partizan. Nešto pa ne, se nešto što... se promenilo. Pa, zato što sam uvek objektivan i realan. E, partizan, ali o partizanu zato što ćemo pričati manje. E, ne, ja samo da kažemo da su došli neki igrači. Da, I e, da prokomentarišemo da je kaminski u partizanu. E, Partizan je pokušavao nekako da se posle situacije sa Mirutićem ogradi od svega i da kaže sad više ništa nećemo da puštamo u javnost, međutim i za Pidži da užira i za Kaminskog čini mi se da se to znalo i ranije. E, hajde da prokomentarišemo bojcu od koga hoćeš ti da kreneš pa ću posle ja jednog i drugog. A prvo krećemo od Partizana iz prostog razloga. Ne, ne, što ne govorimo u... o, o, o ova dva igrača, da, da, Užiri da, znam, i Kaminskog. prvo zašto krećemo od Partizana? Zato što su dva igrača koje su posljednja potpisala, potpisala su za Partizan, Zvezda je već manje više obradila sve to i pričali smo u i u onim našim letnim specijalima, ali ovo su najsvežije vesti i da, nekako kako je prošlo ono posle Mirotića, videlo se da je manjak igrača na tržištu koji mogu da zainteresuje Partizan, prosto mnogi su već bili potpisali i onda je nekako očekivano bilo da se okrenu NBA igračima. Mene zaista raduje dolazak Kaminskog, više znamo njemu, sticajem okolnosti, jer je on još 2015. bio u nekom našem fokusu, našem fokusu. Tu priču hoće ljudi da čuju, a koju znaš ti, ajde da kažem, da, u fokusu znotru. reprezentacije, mislim da da je tada već bi krenula priča o naturalizaciji koja bi možda mogla da bude u njegovom slučaju jednostavnija, ne ona ona koja nas limitira, u kojoj bi se on tretirao kao naturalizovan igrač iz prostog razloga što je majčin otac Srbin. I onda je postojala verovatnoća. Naravno, nije to baš tako lako. Ti sad kažeš, moj deda je bio srbin i ja sam sada dobio pasoš sve u redu, pošto bi i taj deda morao dokažu dakle je došao, pa bi sve išlo po nekom redosledu, ako je to bilo uopšte moguće. Međutim, svi ostali su Poljaci i na kraju on nije odigrao ni za, Polj, odigrao ni za Poljsku, ni za Srbiju, a znam da je Sale Đorđević bio nekako u ve, na vezi s njim Ovaj, da, dakle, da to je da istinita vola... priča, da je to da, Sale da, je zaista... Da, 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 da. da, pričali su o tome i tada je on kao neko ko bi igrao 4 i 5, s obzirom da on ima 2 13, sada se jako dobro kreće i da ima dobar šut i u stvari u tom periodu i najbolje sezone NBA lige. Ovaj i ja bih voleo da i želim da verujem da dolazi taj Kaminski. Uh, nešto se izdešavalo u prethodnim sezonama, on ima ukupno 90 utakmica u tri godine, u posljednju dva tima, tri je šest i ako je on pre svega želim da je zdrav. Ako je on zdrav, lako će, lako će ga Obradović ubaciti u sistem koji mu, na kojem će mu naći mesto. To je jedino što možda me brine. Inače, da li je on davao liko ili liko, liko to je neki splet okolnosti u kojim timu je bio, kojima ja relativno malo znam. Tako da, drago mi je što je došao, zato što se u najboljim danima radi o jednom ubojitom igraču, jednom sposobnom igraču i Verujem da je Bogdanović imao neku svoju ulogu u svemu tome, sa obzirom da igraju zajedno, jer su igrali zajedno. Da, on je bio u Atlanti pa je iz Atlanta otišao u Houston. I da je verovatno taj poziv kada je stigo i preporuka da se to sve poklopilo. I stvarno mislim da će on dobiti dobru poziciju u, u Partizanu i da će se snaći i da će igrati aj sad da ja ne, ne nagađam na kojoj poziciji, ali faktički Partizan još uvek nema poziciju pet, da li će igrati sa njim kao lakšim centrom, pa rizikovati kao i prošlu sezonu sa jednim pravim centrom koji je bio Lesor ili će doći još neko, zaista ne znam, ali kažem, raduje me što je jedno, jedan takav igrač sa velikim potencijalom unazad nekoliko godina došao, ali ajde da vidimo da je samo neki, neki, neki e, nedostatak strategije tih klubova u kojima igrao uzrok njegovih njegovog malog broja minuta na terenu. A da, Kaminski, ajde malo da govorimo dublje, on je imao jednu zaista fantastičnu sezonu tu prošlonu na Viskonsinu i tamo je igrao četiri godine za jedan prestižni univerzitet gde mnogi se toga ne sećaju, ali igrali su igrači koji su dobro poznati uh, novim prostorima, Sam Decker, kažem poznati novim prostorima zato što je naravno došao neko iz iz NBA lige pa igrao i Evrokup, i e, igrao je Tursku, igrao je Englesku ligu, ali je bio i duet Dukan, tako da je tu bilo nekoliko interesantnih igrača u toj generaciji Viskonsina. E, Kaminski kad je došao u Šalot, zaista je bio da kažem, prijatno iznenađenje. Ruki sezona dobra, sophomore godine još bolje. Tada smo svi očekivali, i to je taj period kada je tako Sala je, i s njim komunicirao, to je, to je svi smo očekivali da to ide nekom uzlaznom putanjem. Jeste bilo povreda, ali to je nekako krenulo e, na dole. Međutim, e, činjenica je da taj čovjek ima preko 400 utakmica u NB ligi. Ono što mene brine, to je kako jedan igrač uh, koji sigurno govori srpski, možda razume malo, ne vjerujem da, da, da sad će on da, sa Obradovićem da priča na srpskom, uh, dolaziš negde gde... Ja ti, ne vjerujem da razume ni malo. Pa, uh, dolaziš u sredinu gde se od tebe odmah očekuje sve. Nema više ono partizani u Evrokupu, pa ćemo sad nekog da probamo kao, kao što je bilo sa Kurucom, dakle ti si došao, ti si tu, naš si, iako ima, kao što sam kažeš, malo veze, mora odmah sve. Pritom ta promena gde igraš ipak na koleđu u drugačijem sistemu, pa si onda u NBA ligi promenio 4 ili 5 kluba o minimum i dolaziš onda kod čoveka koji jednostavno ima drugačiji sistem rada. Daj Bože da se on navikne, ali čak i kod PG Dožira je uh, slična situacija gde ja nemam mnogo primera, sad će neko da kaže Egzum, ali Egzum je prvo bio u Barceloni, tamo je da kažem pa je onu stvar sa Eskevićiju sam im rekao čekaj ako već ostimo u Evropi daj da vidim video sam kako je to dakle te dečije bolesti su prošle i prošli brzo da li znaš igrača koji je došao iz NBA lige jako ih je malo i, I pogotovo ako igrao da nešto tamo. tamo pogotovo ako tako ako je, ako je, malo je igrao te, tamo to tako obično bude još i bolje jeste A, da, u pravu si, međutim, e, uh, scouting služba Partizana, meni deluje, ja imam povjerenja u to što... Nije imam ja, nije iz razloga, sport. Ne, iz prostog razloga što sve ove ovaj igrače koje su prošle godine doveli, uz svu adaptaciju, su pokazali da su tu i svi su provereni sa više strana znaš da dakle, to nije kao tako hoćemo tako je, kaminsku pa ide da ga dovedemo i da ovom nego se sve raspita, raspita, raspitali su se na, na onaj više raz onaj Poljak adres. onaj Poljak je sigurno bio izuđeno rešenje jer se pojavio i stvarno igrao dobro no. za za Juventud i meni je žao što nije upalilo zato što on i posle ne toga staš, slovak brodjanski pa Poljak slovak što dođe isto. Ti <laughs> Slovaki i Poljaki, da li mi to isto? No isto im je to tamo, 100%. Ne. I o, oni su, oni su on, on se samo nije uklopio. I mislim da je možda bilo prezahtevno da, da je u tom trenutku bude neka, neka petica. Prosto nije čovjek petica. Ali, kažem, i Kaminski nije igrao, baš da ti sad kažeš, u, on tamo dole zida pa nešto igra. Iako može. Ali ima i on šuteve za tri, i prodore, i zakucavanja sa kapice, i sve to što treba, tako da vrlo verovatno da će on negde u Smajlagića Ledeja da bude taj neki koji će njih trojica pa su dvojica u rotaciji. Vidjet ćemo kako će to izgledati, vidjet ćemo kako će se privići. E, uh, posljednji primer NBA igrača je Kurc, kojem nikom nije jasno, verovatno, to nije, nije zakazala scouting služba koliko je zakazala njegovo njegova nemogućnost da se prilagodi. Ja, Naravno, da negde vidio sam negde u Španiji. Iz Španije u Španiju nešto... Pa da, dalje, pa nešto, na, nešto, nešto, možda, možda je nešto i do njega. Da. Možda nije samo do trenera. Tako da je interesantno i vidjet ćemo kako će izgledati, ali mislim da Partizan u momentu u kojem potpisuje Kaminskog nema pravo na grešku i nadam se da greške neće biti, ali da će biti potreba neki period, a možda nas sve iznenadi, možda to klikne na jedan i daj daj daj, daj da vidimo kako će to izgledati. Jer kad vrlo brzo kreće ligu. Da, evo e, pitanja koje je onako da kažem konkretnije, Luka šta partizan gubi sa kaminskim u odbrani jer u napadu defanzivno dobija puno. E, vidi, što se mene tiče napada, on dečko ima meku ruku, dakle ovo nije u poređenju opšte sa lesorom koji nije šutirano ni sa polu distanci, dakle on će širiti odbrani još kad ga Smajlagić zameni, partizan će imati dve opcije koje, koje mogu da trpuju s polja, što potpuno menja situaciju, otvara neke stvari, možda će malo i ledej da se spušta više dole. Dakle, vidjet ćemo kako će sve to izgledati, ali meni se dopada to da imaš igrača koji nije ograničen. Dakle, Kominski nema sada da kaže da mu je nešto loše. Dakle, on je jednostavno snaga u reketu koja može da se izvuče Dobar defanzivno, što ti kažeš samo da je zdrav. E sada što se tiče, ajde da pređemo na ovog PG do e, siguran sam da je, da je tu bilo kontakata možda i sa Jokićem ili sa nekim. Dakle, on je zaista u jednom periodu NBA karijere igrao dobro. Šta se kod tih igrača desi pa odjednom nestanu, ja ne znam. E, mislim da je kod svih njih prva želja da se vrate u NBA ligu. Al tako. Dakle on dolazi sa tim da ovde napravi nešto, al ne da bi zadovoljio navijače Partizana za koje je čuo, ali nije video i mislim da je to jako bitno kako će da klikne to između njega i te atmosfere, da li je Zentar ili nije. Ali žao mi je što vrlo lako može da se desi kao u slučaju Egzema da podcepaš jednu sezonu i da onda ovi kažu ej, ajde vrati se sad nazad. Da. I kako ćeš on ti da ne, ej, čekaj, ja ću u Beogradu da za manje pare. Mislim 26 ili 27. Što stariji dođe, to je odluka o povratku teža. Znači, ne možeš ti kao dođeš u 31. pa čekaš da te neko pozove u 33. To je redko. Ali što je mlađi, taj, taj i naročito ako si dalje smataš da pripadaš tamo, pa to je neka ta granica kad, kad sazriš. Pa bi možda mogao da dođe da kaže, ok, dobio sam dobre preporuke, super se, tu se nalazim u timu koji ima tradiciju, koji je to i to, ajde da pravim evropsku karijeru. Ali velika većina, pa evo pogledaj sad i Madara, je li tako? I Madara ima san da se vrati u NBA, nije to prestalo. Svi ti igrači, ako rekao si egzum, posljedne fantastične sezone u Partizanu, čak možda dve sezone u Partizanu, ovaj, koje su bile dobre, ti, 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 ti se vraćaš. Želja je da se dokažeš tamo, to je negdje i razumljivo. Panter, mislim da, evo, izlašla je neka slika, što je napisao, undrafted. Pa da, kao da, poruka, poruka za nekoga. Moguće, znači da, svi Neko je svi rekao da je on ne... najbolji koji ne ne igra u NBA ligi. Da, svi, svi moguće. I sad naravno da on želi da proba i verovatno će koristiti neku priliku da proba. Mač sa dve oštrice uvek, sve je to, sve je to jako teško prilagođavanje. Ima se ljude koji se prosto nisu prilagodili na način života. Da. Imao si evropski igrače imao si, ima si Palju koji kaže da ja sam čeko se vratim kući, je l' tako? Just. Znači bilo je odavde odlazaka kad neko nije mogo da se pri, ovaj privikne. Prema tome sve je tu u opciji, ali kažem verujem da su dobro izvagali jer a, po onome što je Partizan javio na ovaj tim koji je postojao do pre deset dana kad je do do, do dožer, dožer, kako se zove, dožer. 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 Dožer sa dožer potpisao. Ovaj najavili su tri igrača. Tako da, eto, ne. možda očekujemo samo još jednog igrača u sastavu. E, ljudi, da stane malo u odbranu PJ Dožira u smislu da, da njegova NBA karijera bi možda išla nekim drugačijim tokom, da on zaista nije završao na nekim mestima gde je onako potpuni haos. Dakle, on je došao u Oklahoma City Thunder i kao nedrstavan igrač je došao u ekipu, dakle, otišao Durant gde je Westbrook počeo da dilja, gde je postojala neki taj, hype oko, oko cele te situacije, dakle bio je bio u drugom planu. Onda je otišao u Boston, gde su tad već krenuli da grade tim koji nije sigurno trebalo se bazira na pičetu žiru. I onda si došao i odigrao nekoliko sezona u Denveru, gde ipak imaš jednog pleja u vidu Jokića, centra, koji može da igra pleje, verovatno je najbolji organizator igre koji je ikada postojao gde ti jednostavno nikada od kada je Jokić u Denveru mi nismo zapamtili da je tamo neki play došao do izražaja, ni onaj Monte Morris, ni Campaco, ni ti bilo ko, <laughs> da. Ko, ko sad kažeš, jednostavno nemaš tečeš, neko objašnjenje, pa, tako, tako, je, šta ćeš, kako ćeš, znaš, opet ipak ovaj čovjek organizuje igru. Dodaj samo njemu i sakri pa se. Tako je, nek. ti si tu više da, da, da Tako je, od, od taktike samog, same, same ekipe, od taktike same ekipe zavisi da li će neko uspeti da prođe u nekoj ekipi. Tako da nije to nužno da je taj igrač bio loš, nego jednostavno se nije uklapao u neki sistem. Nije mu se na jednostavno. Od onda je došao možda neki Detroit gde su hteli da menjaju u neku ekipu da probaju ili neka Filadelfija, ono kad je bila u procesu pre Embida možda bi on imao neke ozbiljnije, ozbiljnije cifre. Do duše, on, uh, on je imao u Denveru svoju ulogu. Dakle, nije on sad neki igrač koji je kao, recimo, Kampacu ili kao ovaj mali Howard iz, iz, uh, koji inače ostaje u Baskoniji, iako je bilo najava da će možda ići. E, dakle, nije on bio tako taj neki 10, 11, 12, nego je jednostavno imao, čak i u nekim trenucima i počinje u petorci, tako da je to ipak ozbiljno ime. E, kažem, ajde samo da budemo oprezni, što Kuzma kaže, ja zaista verujem procenama, ni e, ne samo partizanovog scouting tima, već pre svega te ekipe na čijem je čelo Željko Bradović. Dakle, tu ne, mislim da Partizan ne bi sebi dozvolio bilo kakvo kockanje. Sa Brodzijanskim, okej, okay. Došli na 2-3 mjeseca. Polu pa da. Pa da pa, vidimo naravno. da možda pomogneš, ne možeš ili možeš. Hvala ti puno, doviđenja. Njemu super, igrao Evroligu, video neke nove stvari. I to A, Ali to. ovo su već ozbiljni igrači, da, da, da. skupi igrači od kojih očekuš. I moment je taj. Tako, ne možeš ti sad kažeš, sad Jest. ga dovodim pa ću ga da, da. promenim. Nema, nemaš ne gde da ga promeniš. E, dobro, ljudi, možemo da ugasimo ovaj pol. Dakle, 518 glasova gde 79% vas kaže da će se Srbija kvalifikovati na olimpijske igre. Te, to je, to je, to to je, to je divno, aktivisti. tako je. Uh, e, ja imamo da ih pratimo svaku je. utakmicu sa tim, sa tim stavom. Hoćemo. Šaljamo pozitivne misli. Naravno. Uh, e, Kuzma, ajde da pređemo na zvezdu, tebi će sigurno biti drago, e, osim ako nećeš da prokomentarišeš i sada ovde ponitku Jaramaz. Jaramaz se znalo da se vraća, on čovjek samo da je zdrav, ponitka je neko koji je imao ono sjajno europsko prvenstvo, pa onda lošo se ono pred proveren igrač, meni se dopada. Meni je malo iznenađenje, ali zaista ovo što sad, sad si mi dao i šlagor dobar, stvarno je to ekipa u kojoj jako teško snaći se i pokazati šta u stvari možeš. On je jedan univerzalac i mislim da će nekada biti šest pojena, nekad osam skokova, nekad sedam asistencija, ali nikad neće biti isto. Jednostavno čovjek koji može da igra i verujem da ono što je bilo namenjeno Papa Petru, da će biti namenjeno ponitke, da bude taj koji povezuje redove, da preuzima nekada i ulogu playmakera i da nekad bude na dva i da nekad asistira i da nekad sve to radi, mislim da ima tu dobru energiju, ali naravno vidjet ćemo kako će sistem biti prilagođen i kako će se on prilagoditi nekim zahtijima koje sigurno u Panateniku su nimao. Drugo, taj jedan odnos koji je bio prema Radonjiću da je otprilike neki bojkot igrača bio tada ovaj, čest Ja ne volim to, prosto to ne, ne, ne treba da izlazi u javnost, ne treba uopšte da ka, kakav bojkot kao šta trener ti nešto rekao ili da. ti je ne trener nešto nije rekao, tako da su tu neke ružne stvari, ali ajde da kažem da verujem da nije on učestvovao i uostalom izabrao je, deluje mi da je izabrao onako, onako onaj pravi motiv, hoće me trenerati taj trener i to je čak i izjavio. I ako je to motiv, to je već nekako dovoljno dobro. Što se Jarama zatiče, vraća se u Partizan, meni je stvarno bilo žao što je on otišao. Priča malo o Ognjenu zato što ga dobro poznaš. Da, ti uh, uhvatili uh, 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 smo tu u 20 selekciju i zaista onako bila jedna, jedna bila je, cela generacija je bila fantastična, ali on je bio stvarno jedan playmaker sa Rebićem, se jako dobro dopunjavao i vrlo uh, vrlo, vrlo, vrlo pozitivan u nekim tim mikrosugestijama. Mi smo imali malo kontakta, ja sam volao da pričam s njima, da imam o čemu razmišljaju, pa mi se dopalo i koju muziku slušaju pojedini i sve neke njihove stavove. On je bio jedan od tih dečaka koji, eto, ja malako, najdobro skrenem pažnju kako bi nešto mogo i on to stvarno uradi. I baš mi je onako prijelo na tom finalu, ovaj, zato što mi je delovalo da je te neke poteze uradio da bi pokazao da može. I mislim da je dečko koji je izuzetno vredan, da li je on playmaker koji organizuje igru savršeno, možda ne, ali da je igrač koji može da pogodi, koji može da asistira i koji igra za tim, apsolutno da. Tako da u toj nekoj kombinaciji sa igračima koji su već tu i taj neki povratak kući bi trebalo da bude jedan veliki stimulans i u krajnom slučaju ne verujem da je on sad došao tako što nije imao gde, nego jednostavno verujem da su želili da ga dovedu i da ga možda još poduče nekim stvarima Mislim da je u godinama on ima onju 25. godište, dakle 28 godina, al' tako? 28, moguće. Da, da. Leti Čovječe, vreme. Još uvek 28. Da. Još uvek u godinama kada može da igru svoju usavršava, a učitelja će imati prema tome Ajde vidimo kako će to izdanje. Mene više brine što ima te neke povrede koje se ponavljaju i samo da bude zdrav, tako da verujem da on sa Avramovićem može da bude onako jedna dobra, dobra poluga i defanzivna i, i napadačka. Da, Kuzma, sada ćemo preći na zvezdu. E, osim ako ne želiš malo da prokomentariš Mojoš Mirotića, toliko smo ga to, u tokom vlogova komentarisali. Oh. A... Biće prilike tokom sezone da se vraćamo na tu priču. Mada je završena, tako da možda i nema potrebe za nas sve koji smo se nadali da doći. Sve je doći. ispalo, da. Želi smo da ga vidimo, što je da. ono, bila ideja svih nas. Nažalost, nije nam se ovaj ostvarilo. Partizan mislim da je istrpeo ozbiljan udarac Po svega toga, zato što nemam nikakvu informaciju, ovo je samo moje neko razmišljenje, ali sam ubeđen da je Partizan na stand-by-u imao jednog ili dva igrača vezano za Mirotića, u smislu samo da potpiše i da bi bilo mnogo lakše. A priča je da je i Ponitka potpisao da je bilo ključno to, e, Obradović ti ovde, dolazi Mirotić, on rekao, pa hvala Bogu to da je To ne znam, ali eto, tako bi ja isto razmišljao, tako da ovaj, tu jednu godinu kada sam kao imao neku dilemu i neke dobre ponude... Znao sam da Topalović i Topić idu u Zvezdu i onda prosto doneseš odluku mnogo lakše. Hoćeš da igraš sa ljudima s kojima voliš da igraš i i da napraviš pravu stvar i te godine smo vi odmor i osvojili titulu. Tako da mi je to potpuno razumljivo i verujem da je tu dodatni udarac bio što su verovatno još neki poslovi stali Sve je to jako nespretno ispalo i žao mi je što je ispalo i za Partizan i za Mirotića i na kraju ispade da za njega ni nema mesta u Euroligi da se nije pojavio. Ja. Armani, pitanje je da li bi Mirotić negde igrao. Tako da, ovaj, eto, neće igrati kod nas, ali ćemo ga gledati i u areni, u stvari u glavnom areni, ili tako, i Zvezda i Partizan su... Trebalo bi da. da, trebalo bi da. Ajde da gledam. E... Ali da vidimo kako će biti i kakve će reakcije biti. Da, Kuzma, hajde ovaj da, da pređemo na Zvezdu, nećemo komentarisati sve... E igrača koji su došli u zvezdu što nema vremena. <laughs> Došlo ih je mnogo. <laughs> što imamo samo još Šta sat. iznenadilo ne. pozitivno, gde si oprezan, kako ti se sve to čini, mnogo novih igrača, ali ono što smo govorili od početka, dakle zaista ih je mnogo i otišlo, pa se očekivalo da će mnogo doći. Jednostavno Duško Ivanović sigurno da nije bio iznenađen dolaskom nekih. Jako je dozet rekao kako I imao ne znam koliko ovaj, ponuda igrača u opciji na svom stolu, mislim da ništa nije smelo da se radi bez Ivanovića, šta više to je sve rađeno u dogovoru da. i čovek je jednostavno sada mogao da bira i izabrao mnogo. Da. E, sigurno da sva devetorica neće moći da, da ispune očekivanja, dakle neko će tu da bude razočaranje, ali mislim da je to e, rizik na koji Zvezda išla svesta. A... Mm, ne, ne toliko dobar prelazni rok prošle godine mislim da i dalje sam ubeđen da je to bilo zbog novca kojim je Zvezda raspolagala uh, nikada nisam doživljavao da je Vlada Jovanović na bilo koji način doveo pogrešne igrače opet verujem da je to bilo stvar uh, limitiranog budžeta uh, divim se uh, Ivanoviću na jednoj stvari a to je da nije promenio nikoga nikog nije eliminisao iako verujem da bi mnogi treneri izgubili neki svoj <laughs> ovaj, svoje strpljenje za pojedine igrače, ostali su do kraja svih svojih razloga. Završilo se tako što je odigrano pet utakmica finala, Partizan je bio bolji, nedostajala ta jedna pobeda koja mislim da je ispuštena u tom prvom periodu, periodu ajde dve, ne, ne budem nerealan, nije jedna, ali sigurno je da je Zvezda mogla do top 8, bilo bi čudo da je došla do top 8 posle starta od 1-6. Imao je impresivnih što mislim da kada dođete do 28. utakmice i ostane još 7, još šest, jel' tako? Da. Mislim da je to neki ovaj skoro od 20 13, 20 14 koji te zadovoljava da uđeš u top 8 prema tome ako je uspeo tada sa ovim sastavom u kojem vidim njegov pečat, pogotovo što su neki igrači definitivno njegovi igrači, njegov tip igrača i njegova želja. Oj, to je već dobra stvar. Da li je mnogo devet? Jeste. Glupo bi bilo sad reći da kažem nije, pritom još ima najava da će ih biti još, zato što smo prošle godine pričali o Makabiju i negde svi potajno priželjkivali da Makabi ne uđe u top 8, ušli su u top 8, ali to je bio kraj i nekako mislim da kada dovedeš 11 igrača, 12, ne samo što i dovedeš, nego što je ostalo do slovce dva igrača ovo, i Makabija da to ne donosi rezultat. Pogrešio sam, savremena košarka izgleda da trpi sve, možda se manje obraća pažnju na taktiku i više na neke individualne stvari koje ti igrači mogu da proizvedu, ali i dalje nisam pristalica velikog broja igrača, međutim, s obzirom da je otišlo šest igrača, vrlo bitnih šest igrača iz Zvezde, minimum koji je Zvezda morala da vede je šest, ovo je već neki maksimum, ali ajde vidimo kako će stvari ići i nekako mi deluje da nisu želeli da uđu u onu situaciju koja se dešavala i Partizanu i Zvezdi da zavise od broja raspoloživog broja igrača. Partizan je bio u većem deficitu, i Zvezdi se dešavalo da nema raspoložive igrače. Velika zbrka i velika greška oko Kampaca, koji je morao da pouzira onoliko, možda bi Zvezdina sezona već sad njim, koji je mogao da startuje odmah bila drugačija, ubeđen sam da je bila drugačija, i da se te neke stvari ne ponove. I Partizan i Zvezda rade na tome da naprave što bolje konkurentne sastave, nadam se da hoće, nadam se da ćemo ih gledati u istom izdanju kao prošle godine. Nisam nezdoljan zvezdinom sezonom, naravno što dolaska Ivanovića, ali činjenica da je on potpisao dugoročni ugovor ovaj, govori o tome da su ambicije potpuno drugačije. Da li će svi ti igrači opravdati? Volao bi da kad se završi svetsko prvenstvo i kad uđemo u priču o Euroligi, da se malo ti i ja pozabavimo nekim igračima koji su bili poprilično zvučna imena, ništa nisu radili u ovoj sezoni i ajde da ih analiziramo, pa ćemo da, da nađemo koliko je igrača bilo da nisu doneli ono što je od njih, od njih neko da ne u Zvezdi i Partizanu, nego uopšte u celoj Euroligi. Da. E, draga Marija Milić e, poručuje, kaže Luka, angažujte čoveka oko četa, moj savet, tu je čovek, ne brinite ništa, već smo se zajedno dogovorili da vas pustimo malo i čak i one koji su možda ranije banovani da se sada vrate, ali vidim da ima dosta ovih koji spemuju, tako da ćemo vas da pitam u sledećem polu, samo molim te stavi pol, dakle pitanje je da li hoćete odmah da, da banujemo hejtere i stavi da ili ne, zato što znam da ste prošle godine govorili kako oni vas odbijaju od čata koji ovde vodite naravno e, normalne rasprave, a vidimo da ima mnogo tih nekih E, nema mnogo, ima ih troje, četvoro, ali hoće da budu u centru pažnje, pa onda skreću, skreću pažnju vama, pa kad vidim i mali kajmak da pita ovde, pa ljudi bre šta vam je, bre čoveče šta pričaš, kada mali kajmak tako odreguje, onda znaš da je neko preterao. Tako da je pitanje, da li hoćete da odmah banujemo hejtere, da li ne, pa ćemo vidjeti kakva je vaša reakcija ili da ih pustimo malo da se... Ovaj, da se tu ovaj, ugnezde. E, Kuzma još malo oko zvezde, ali ajde ja konkretno te pitam, ti kao neko ko zaista prati i podržava i sve, koje su tvoje želje, koja je realnost, šta vidiš sledeće sezone, zato što je ipak mnogo drugačija situacije nego u posljednjih desete godina e, i zvezde kažu da se napada Euroliga, koliko je to realno, koliko je to veliki pritisak, arena, cela ta priča, da li ti imaš neku sigurnost da će to ići u nekom pravcu da navijači zvezde budu, budu zadovoljni? Pa nekako ljudi to vezuju sa financijama, ja to nikad nisam vezivao sa financijama, imao sam tu privilegiju, zaista privilegiju da igram u nekim klubima koji nisu bili ozbiljno platežni, pa smo pravili dobre rezultate, pa sam igrao onim koji jesu, pa smo opet pravili dobre rezultate. Dakle, tu je vrlo bitno kakva se ekipa postavi, kakva je hemija, ne samo potrošiti novac. Da je po toj logici, onda bismo imali tri prvaka konstantno, iz godine u godinu, koji daju najviše, ali nije to baš tako. Ima i do trenera, ima još uvek i do igrača, ima do, do, do hemije u ekipi, ima do povrede, ima do svega, ali ambicija je definitivno drugačija nego prošle sezone, neuporedivo. I kažem, uz malo sreće, Zvezda je mogla da dođe i do top 8 Uh, i u ovoj sezoni, ali neke stvari su bile nespretne. Deluje, deluje da je ambicija više od top 8. Da bi da dao, to preveliki zalog. Pa da, da bi, dao pa da, da bi što... dao, pa da bi dao bilo kakav sud moro kako to izgleda. Dakle, ako mi je neko da mi neko došao i rekao da će uh, Duško Ivanović dolaskom u Zvezdu imati onu, onu seriju pobeda, rekao bi da je nemoguće, je ali, ali se poklopilo sve pa se vidio neke njegove minijature u završnicama utakmice koje su direktno donosile do pobjede. Baš dakle, njegov pečat, pravo. Baš njegov pečat. Dakle, to je i do trenera. Ne možeš ti sad kažeš imao sam skupu ekipu, pa sve mi je leglo. Prema tome, to je treba biti vrlo oprezan i nikada nisam u fazonu, u, ovo sada, top 4. Nikada nisam bio, jer su se dešavali iznenađenje, jer su ispadali veliki timovi, jer neki, nemoj pričamo da mi, da mi se javi sad 1% ljudi koji je znao da FS neće ući u top 8. Pa ne postoji taj na planeti. Ja, ne postoji zna, ja koji, to... Osim tebe. Drugi ne postoji na planeti. <laughs> Tako da, ajde da budemo strpljivi. Zvezda je danas izdala raspored kako igra, koje turnire i šta radi bez četiri igrača. Davidovac, Tobi i još dvojica. <laughs> A ne, daj, setićemo se bre. Pa te ćemo se setiti. Bre... ja da, bre... da setim sam... i prezimeno. Ja dobro sam se ove dvojice setio. E, uh, Kuzma, uh, reci mi da li imaš neku informaciju za naše gledalce Inside koji bi mogao da, da podališ kako to izgleda, koj, šta se dešava u zvezdi, ili ima nešto onako, neko nemam, nemam, ne, neko meso? Nemaš ništa, kao ne pratiš ništa, ne, ne, nemaš pojma. A meni rekao pred početak ovoga o gidritisu, je, nešto što, da, nešto razli gidritis. Kad bi znali za gidritis, šta ne, je... Ne, kako... nemam, nemam, ne bajim se uopšte time, ovaj, uh, samo sam ispratio sve to i kažem, jedno čekam da im, im prve utakmice, da bi, da, da bi imao nek, nekakav sud o tome. Ovako da nam kažem, u, biće sve super, nikad to nisam govorio. Generalno, je li ti draže kada dođu ti neki amerikanci ili kada dođu igrači poput Gidreitisa ili Jaga Santosa, kada dolaze iz nekih sredina koje su, da kažem, malo drugačije i bliže nama i, ajde, kažem, nisu takav reskir? Pa vidi, to bi mi, na primjer, nije reskir. Mislim, ne, on je što... upravo. Uh, taj m, brazilac, kako god se pre, Santos. Santos. Jago. Jago je opet odigrao u Nemačkoj, to smo već spomenuli, Gedritis, dečko koji je apsolutno, ja mislim, kad bi morao zamislim igrača kojeg voli i ceni Ivanović da je to on, da, i nađeš takvu četvoricu i on, jedan će bude kod njega. Tako da je očigledno se dosta vodilo računa sa ipak prilično velikim budžetom. Kad imaš veći budžet, ne moraš baš i toliko pretrema voditi računa, ali mi deluje da su to idejno dobre stvari, naročito što, na primer, je ovaj Šabas potpisan na dve godine a Jago na tri. Three, da. da. Znači, to sad ide neki projekat koji očigledno mnogo veštavaju. Ne vredno da bi se bavili time sa, sa idejom šta ćemo sledeće godine. I naravno, to sve daje jednu sigurnost, prelazak u arenu i sve to daje jednu nadu da zvezda šta bi ja prvi korak u top 8. U top 8 videli smo da je sve moguće. U to 8, koliko god uh, voleli partizan, Dakle ne mogu da se da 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 se otmem tome da ću navijati za nekog protivnika kada Partizan igra uh, top 8. Koliko god smo mislili da je Real prevelik zalogaj. Partizan je dominirao u dve utakmice, da se ono nije desilo što se desilo, to je bi bilo očišćenje. Dakle tada nije sve ni na tome ko ima skupog igrača i ko šta i kako, nego jednostavno mnogo faktora utiče. Da li će Zvezda doći do toga? Bilo bi divno da i jedni i drugi dođu do toga i do te završnice, ali šta će biti, zaista je rano, kažem da mi je neko rekao 17.11. od dolaska Ivanovića, ne bi se baš kladio, a, pogotovo što mali broj navijača je mogo da bude zadoljan svim pojačanjima, jedan je odletao pre nego što se bilo šta i desilo, Adam se je otišao pre nego što je došao. Uh, Bentil je bio najbolji igrač tih šest utakmica, posto mu utakmica kada, nije, kada ga nismo videli. Ja, u tih šest utakmica pet porad. Da, eto, moglo je do kraja ne, ne. tako. Holland zaista je zablistao na dve utakmice, ako možda ima tri, a da su u Euroligi. Čak I, možda ni dve. Možda ni dve. I ko je bio treći na ovoj sred? I, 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 i Has... onda Martin doživljava povredu, pa on se treba da se izvuče iz te povrede, pa je opet on imao neke utakmice koje su bile zaista dobre i kad je Kampacu igrao pa ih povukao. Dakle, nismo baš oduševljeni šta je su uradili strani, strani igrači u dakle, Zvezdi. Dakle, tako na zaista svaka čast Zvezdi kako je izvukla, šta je izvukla, kada je. kada znaš koliko je to bilo tako. promaša, zato što Adamsa su mnogi zaboravili. Ma no da, ni I da kada postala, kažeš no da. da je Kampaco imao tu suspenziju tako, i da je Vildosa tako. imao šta je već imao. Tako je. Dakle, Ivanović, tako je, je, Ivanović se borio sa svimi svačim, još kada razmišljaš Nedović, pa kada razmišljaš Opet i to sa Raduljicom je neka potpuna enigma. Dakle, tu je bilo svega i svačega u timu koji je ovaj čovjek ipak slopio carinu. I zaista delo je šta sad ako nule, Onako kako on kaže, da li Zvezda stvarno može da bude. Ja, e, meni arena može da bude problem za Zvezdu u utakmicama ako sve igra u, u areni, a, a trener u Pioniru, misliš? Ne ne samo to, nego Evo. kada dođe na neki meč ABA lige, dođe hiljada ljudi. To ubija potpuno atmosferu i i to i u Pioniru delo je sabasno. Kako li vam? Malo, ja i ti smo gledali FMP finale KLS, video se da to nije baš bilo kako treba. Jeste, ali malo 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 napravimo famu. Naravno da volimo uvek da igramo pred velikim brojem navijača, ali verujem je odigravio se utakmica utakmice kad ih ima 60 odigraš utakmicu samo da je odigraš da. znači neće ti sad nešto da patiš što da je došao ovaj ili onaj nego jednostavno cepaš dalje i mislim da će sastav ekipe biti takav da će moći mnogo da se kombinuje da će biti dovoljno momenata za odmor daj bože da ima dovoljno momenata za odmor to znači da su onda svi kliknuli i da su svi upalili i da prosto imaš zadovoljstvo da, da biraš iz gomile igrača ko će da igra jedno a ko drugo takmičenje i ko će da sedi i ko će da odmara i bilo šta ali kažem, to je sve daleko, vidjet ćemo kroz pripremne utakmice, sećaš se koliko je bilo loše što je onaj turnir sa Kipra, ja mislim, prenošen, da je Zvezda izgubila od Olimpijaku sa 34 razlike, odmah su svi potonuli u, to, u neko naše vreme, nini postoje izveštaj, <laughs> napišeš, odigrali utakmicu, znaš, i onda stvarno sve to zabrinjava, ali eto, sad se sve to prati, verovatno će ti turniri možda i biti emitovani, pa da vidimo kako Zvezda kreće sezonu, Biće uh, bit će bez četiri igrača, ali, ali ovaj, i oni će doći u nekom momentu Patrzcie. popuniti sastav. I nekako uvek to je bio stavno i ranije. Vi uvek vi je malo više od Zvezde nego Partizan. To je jako... Ja, tako onako, sam merio. 9.48 Partizan, 9.49 da. Zvezdi. Neverovatno je. I onako, o, Sekund razlik. O razlike. Jagu do Santu su dva puta. I pa na početku i na kraju. Pa isto, čoveče. I sad na kraju malo o Topiću, ako možete. Ma može. E, pa tu sad kad si rekao Topiću. Kuzma, hoćemo da pređemo na ove naše nagradne igre kojih imamo mnogo, a već smo ispunili dva sata. Ajde. Imamo tri uh, free bete i tri knježaka, tako? Dva puta Jeste. dva i jedno puta četiri, tako? Knežak. Jeste. Hajde idemo prvi max bet. Dakle vrlo jednostavno da vidimo koliko ste nas pratili leti. Gde je Kuzma bio na odmoru? Ko prvi odgovori, uh, taj dobije prvi max bet free bet. Dakle prvi je max bet, da znate vi koji hoćete Knežak da sada ovaj na igrate. Da da, da se stav... <laughs> i šaljete, šaljete lukajkuzma.gmail.com za one koji ne prate. Kuzma 1300 ljudi ponovo sa nama petak uveče. To je divno. Reci kako je dobro, a. Marko Topalović top žabljak, pa ne si tope, nemate u u chatu misli se da nisi tu. Da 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 i od kad do kad. Idemo prvi knežak za dvoje, gde je Luka bio na odmoru? Ajde malo izjednačimo to. To je već malo zeznuti zato što ja nisam otkrivao, pritom oh. nemam Instagram. Ja ti bar znaš, a? Zobiš knežak. Uh, ja ja ću knežak da vidimo, gde je, vidiš ovi što, recimo, kažu, Marko Topalović kaže opatija, Marko Topalović je dobi da mu damo i knježak. Pa ne, ba, da, tope, pa daj mu i to, da si, da, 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 pa da si neka srca, je. da. E... <laughs> Sad, šta, kad neko drugi će napiša opatija, pa će da dobije. Marko Topalović, druga je nagrada, nek dobije, šta ima veze. Ajde. Pogodio je čovjek. Tope. Uh, Treće pitanje, da ćemo, Marko Topalović. Gde je bio, ovo je na odmor, E, dobro, dakle, idemo sada malo i košarke. Mogu ja neko pitanje? Može. Pa ima free bet. Ajde free bet. Free bet. Koliko je bilo letnih specijala? To ne znam ja. Misliš onih vlog specijala? Da, letnih Koliko specijala. Koliko je bilo letnih specijala? To je treći košarkoško pitanje. Vlog letnih specijala, tako je. Da. Ajde, čujemo. Sa onom sličicom posebnom. Ja i Luka. Luka i ja. Da, da. I li tačno? Mhm. Pa što onda stavljaju 31, 30, 28 i 6? Ne znam. Ha? Šta, šta? Vu Grebić, Grebić, stari Max Betovac, Vuče, želimo ti sreću, tako da neko moram da priznam da mi je drago što to bio ovi stari Kajle naše koji su sa nama od početka. Tako da Vu Grbić je odgovorio prvi i on dobija drugi Max Bet. Oni su držali Sada... otvore naš kanal i u pauzi. <laughs> Znao je pre, pojemo, pre nego spitali. što smo mi znali, oni su znali. E, dobro. I ajde sada da pređemo stvarno na košarku nabrujte dva pomoćna trenera Sjedinih američkih država. Da vidimo koliko pratite ovo sve što se dešavalo. Zašto ovo? Zato što je Marko Jeremić malo preko Luka prokomentarišio Amerikance mare Biće vremena i za fantasy. Prvo moramo da kažemo ljudi koji su dobili fantasy, i kažu da, im, se nismo javili. Ljudi nismo radili, ništa nismo organizovali. Svi koji su usvojili fantasy lige prošle godine dobit će nagrade i to ćemo gledati da organizujemo neko opšte druženje. Dakle, ne brinite, nismo zaboravili, samo jednostavno fizički nismo bili tu. Knežak, da, knežak da... nagrada. <laughs> da ubijemo paru ovo, <laughs> i sad završimo pot. Sve smo rešili. Dakle... E... Uh... Čekak, Kuzma za milion dolara ne bi pogodio ko su yes. dva pomoćna trenera. Ne za, ne za free beti Je. E, pomoćni treneri, dakle, Kjer je glavni, nemojte ovo. Sad idemo ovde koliko kažu. Kažu ne može Kjer da bude ljudi, ne znam šta, šta je s vama sa, sa Kjerom. Steve Kerry, Tyron Lou, Steve Kerry, Graham Hill, Steve Kerry, Graham Hill, Kerry, Šta su zapali za ovog kjera? Sad ću vratno da promašim, pa će onda biti ja sam dobio. Pomoćni šta nam radi s tim pitanjima? Nevjerovatno. No, uh, dok ti to čekaš, uh, jedna ves koja je mene obradovala, a to je prelazak Mihajlovića iz Mornara u budućnost. I to mi je baš drago. I drago mi je što Crna Gora u onom sastavu ide na svetsko prvenstvo kad ih pogledaš stvarno nije ovaj dobro kakvu kakvu centarsku liniju imaju. Fali možda neki spoljni igrač, ali zaista bi voleo da Crna Gora napravi dobar rezultat, da da prođe grupu, da urade nešto jer, kažem, sastav im izgleda fantastično. Njihova utakmica protiv Slovenije onako jedan jedan praznik. Znaš kako se kad govorio praznik za oči, praznik sporta. Uh, spektakularna utakmica, izgubili su za malo, ali ovaj pokazali čime čime raspolažu. I kažem, drago mi je što je Momak došao u klub, koji ako zna da ga iskoristi, on će biti ovaj uh, veliko pojačanje za budućnost. Mada dodali su dobre igrače, o kojima ćemo pričati kad bude došlo vreme. E, da, da, ne zaboravimo da ćemo nadokniti sve, dakle što se tiče ekipa iz regiona, da ne bude da samo forsiramo Srbiju, znamo koliko nas gledate širom Balkana. Dakle, pričaćemo o Crnoj Gori pričat ćemo o Bosni i Hercegovini koji igra ove kvalifikacije, pričat ćemo o Hrvatskoj koji takođe igra kvalifikacije, pričat ćemo o Sloveniji koja naravno igra jedin od favorita na turniru, dakle samo strpljivo, evo prošlo su dva sata, svašta hoćemo da kažemo, hoćemo s vama da pričamo, ali biće bit će prilike, radit ćemo svaki dan tako da budite uz nas i sve ćemo nadokladiti. E, dobio je Dejan 1, Spolstra i Lu, dobio je dakle Knežak. Spolstra je pomoć? Spalestra moj? Pa Spalestra, da. Nije bio na ovim utakmicama, ali je pomoćni. Spalestra i Lu je tačan odgovor i šalješ na lukajkuzma.gmail.com da si dobio drugi knježak za dvoje. Sada nam je ostao još jedan magbet, free bet i, i ostao nam je jedan knježak. Učeš ti našto ispališ ili... Ne, ne, gotovo već. To je jedno pitanje koje sam imao. To, I sad si miran do decembra. Uš. E, hajde ovako. E, ajde ovo. Kako se zovu dva momka koji trče za... Lenku od uh, Novog Sada do Ostroga. Ime i prezime oba momka. Ja kažem, nisam hteo iz glave da govorim da ne promašim. Dakle, ko odgovori dobija treći max bet, free bet. Ne imam ja za četiri dana da, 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 ti pomogu. Odlično. Nešto te asocijilo ovo što sam ja sada. Ne, ne, nego to smo teo da pričamo o to tome, pa ajde da pitamo da vidimo da ljudi znaju. Može. I onda kuzma lagano i da privodimo u kraju, već ulazimo uh, postepeno, postepeno ulazimo u treći sat. Tci... Boris995, bravo. Marko Stanković i Zoran Rakić, svaka čast. Milan je malo zakasnio, ali Biće uh, bit će prilike za tebe, ne znamo da, da, da voliš da se kladiš. Tako da, uh, to je to što se tiče Max Beta, Free Beta i sada posljednji knježak, najvredniji, zato što je sa četiri osobe, Kuzma kreće sa pitanjem sada. Ko je novi trener London Lionsa? Eto, Opa, to je vrta. moje pitanje. A, teo sam da pričam o njemu i kad budete odgovorili pričat ćemo malo o jednom čoveku koji to zaslužuje. Brzi je napisao Kenerisa Bekele. Mislim da nije ovaj, <laughs> odgovarano to. Hvala na pohvalama za zvuk, zvuk je zaista odličan, nadam se da će i ove neke stvari što vidite iza nas da, da budu još, da kažem, i biće ovaj, svetla više i lepše. sve će biti. Evo ga bitma. Milan Jovanović, u što mi je drago, malo pre zakasnija sad kaže Pera Božić, Kuzma, Pera u Londonu. Pera, pera Božić. Božić, ima fenomenalna anegdota za Peru Božića, Garantovano ne znaš jer... Vediš renca? Ne, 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 ne. Bila je neka anketa na ulicama Beograda. Pitali su nešto ljudi šta žele da budu kad porastu. I ovaj je rekao, teo bude ovo. A jedan je rekao, želim da budem Pera Božić. Šta god to značilo, ali to je tako dobro zvučalo. Znaš, to je u rangu doktora, advokata. A, drago mi je što je Pera tamo, zato što je divan momak, zato što je prošao jednu o, dobru školu u San Antoniju kao pomoćni trener, sigurno da Više tamo nije... Više kao, pre, kao prvi trener NBA Dobro, sigurno, biš nisam to znao još bolje. Da. O, sigurno tamo nije bio zašto što ga neko voli, to morate znate da to ne ide tako u Americi i baš mi je drago što dobijam veliki posao. Uh, ulazak u Evrokup, u Evrokup, je tako igraju Evrokup. Da, da, i, i napadaju u Euroligu. Ulazak u Evrokup i činjenica da je to neki stil igre koji on može da primeni mnogo lakše, jer nije evropski, nego je baš poseban, pa igraju onako malo haotično, ali vidjet ćemo kako će Pera u tome da se snađe i Uh, u skladu sa tom pozicijom Pere Božića, da spomenemo da je Čanak u uh, nije Bešiktašu, nego bre, Turk u, Telekom, Turk, u Turk, Turk Telekom. I vidio sam ga nedavno, videli ste sliku na našem Instagramu, ovaj, drago mi je da sam uspeo da ga vidim, mislim da je otputovao i da ga čeka onako jedan veliki izazov. Uh, želim mu puno sreće jednom i drugom. I da vidimo kako će se snaći na novim radnim mestima, pogotovo u peri koji dolazi ipak u Evropsku košarku, ali kažemo u jedan poseban ogranak Evropske košarke, pa ćemo možda biti za nijansu lakše privikavanje na Evrokup. U svakom slučaju, jedno novo ime u Evropskoj košarci od naših trenera. Nikola Beljkaš kaže Fiverr Christmas. Fiverr Christmas, tako je. Petar Božić. Ljudi, prirobodimo lagano kraju, ali hoćemo sa vama da pričamo još malo. Tako da jedna tema koju sam ja ostavio za kraj je eto, povezana je sa ovim London Lionsima. E, ajde samo mi prvo reci kratko, Kuzma, je li to, je li to neki korak unazad za Peru? U smislu, on ipak tamo išao da peče zana da bi ostao u Americi. Sad ćemo se da i Gilles svoje vremeno bio netoliko dugo, ali ti koji treneri koji odu pa se vrate, ipak preuzme jedan, jedan tim koji ima i para, ima sve, je li to da li misliš da je sa njegove strane to planirano ili si ipak nadao neko mesto, nekom mestu u nekom stručnom štabu da bude možda negde bliži, bliže, bliži, da. To su nama nepoznanice. Da, moglo bi Darko to da nam ispriča. Ako, to ako su nama uvoj... nepoznanice, vidiš, Darko je došao do mesta prvog trenera, Igor Kokoško je to bio ovaj, u onom momentu kada je bio u Feniksu. I sveća da se je do Evropa pa se vratio da, kada je vidio da da šta je kako. Da. Zato i kažem da je malo nezgodno. Pa jeste nezgodno, ali vidi, prosto u tom momentu, znaš ne, kako, ništa, mislim da ništa tamo ne ide stihijski. Mislim da se ništa ne desi preko noći da jednostavno postoji neki, neka sugestija šta bi moglo, šta se otvara, vidiš neke svoje opcije, vidiš kako se stvari menjaju i mislim da su tamo što se posla tiče, bar mi deluje, želim da verujem da su vrlo transparentni, znaš, prosto dođu sa informacijom i kažu, ej, vidi, takva i takva je situacija da bi našao što bolji, možda on dobije fenomenalno preporuke za to nešto, znaš, nikad ne znaš, nikad, nikad te se ne odreknu tek tako, samo da, da, da se pokupiš i da odeš, Ja mislim da Pera Božić ako sebe vidi u Evropi, ovo je pravi potez, ulaziš automatski u jedno dobro takmičenje za, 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 za čoveka koji je ipak dugo odsustvovao iz Evrope i faktički je radio u Partizanu, je tako? Nije imao neke druge klubove, tako da e, vidjet ćemo šta je naučio, šta će se sprovesti. Ja mislim da on isu iše dobar. <laughs> da, bi, da bi bio trener. Nekako uvek kad setim pere, to je onaj skromni osmeh i uvek nasmijan čovjek. Prosto nikad nije ljuta, a nekad moraš i to da budeš. Tako da vidjet ćemo, zaista sam znatižan da vidim kako će da izgleda i želim mu puno sreće jer eto nismo se, igrali smo zajedno u Beobanci i nije on bio sastavni deo Beobanke pošto su oni i Šubara igrali za Mirjeva što je još luđe, ali su dolazili da pojačaju trening. On je tad imao do desete godina. Ma kakvi, 89-20, to... ne znam da da ja gledam i nije mi dobro, jer znam na šta će taj trening da liči. Znači, gde god si tu je i pera Božić. Odeš da piješ vode, pera diše za vrat. Neverovatan izazov i stvarno ovo govorim onako sa, sa ogromnim ovako zadovoljstvom. Veruj mi da je utakmica bila blagostanje. Nema ga. N ti, ti moraš da se potružiš da njega nema. Kad dođe Iole, igrač koji je manje dosadan, on njega stvarno nema, mnogo igra slobodi. Naravno ne želim da trućem sad nešto o toj sezoni u Beobanci, al to je bio moj Morali veliki. Morali smo da zakčem bar malo. Ne, to je bio moj veliki povratak zato što u Zvezdi sam se malo bio pogubio. Ovaj, da, da, nije bilo prosto sistema u kojem sam mogao da se snađem, a onda sam se snašao u tom sistemu i bio sam prvi strelac ekipe, ako tako mogu da je. Ovaj kažem zahvaljujući tome zato što smo imali jako dobre treninge, zahvaljujući između ostalog zahvaljujući o, Peri, Peri Božić, Božić tako, Torec, pa tako je, Peri Božiću, Božiću, i Peri Pera Božić, Božić Šubari, mi je oporavio jest. karijeru. Pero, hvala ti. I sad seti se ovoga što sam rekao. <laughs> Vidite kako Kuzma zna nekada Zvezdu ovo, a Partizan digne. I, pa sve, tu, tu se krije. Uh, uvek slobodan, Pero. Uvek slobodan za poziv London. Kuzma, uh, jedno pitanje gledaš, ne se nema razloga da ne gledaš. pero treba ovde sledeće nedelje, ne znam šta, šta E, pa i sad, ne znam koliko pratiš futbol, ali vidiš šta se dešava sa ovim tržistem i prebacivanjem na Saudisko arabijsko E, u Saudi-Arabiju sa ovim e, svim prelasima. <laughs> Izvini, ajde. ajde. šta je? Ne, ne, ajde, posjeću. E, da li te plaši da to može da se desi sa košarkom ono što smo govorili e, o... Dubaju i da, ostalim da, svemu da, da, da. da, li misliš da je to čak i ne neminovno? 400 miliona, I ode čovjek. Ali vidiš da je malo i drugi igrač. hoće ljudi lovu, hoće tamo mir, pa to, da igra sve. Pa te... dakle, nije samo do sistema, nije sada ja. nije, nego ne, jednostavno hoće igrati. Ma živimo u takvom, živim u takvom svetu. Pa što da zaradi za pet godina kad može za jedno? I kraj, da igram, proti koga igram? Potpuno tu nas Pa, nažalost, tako je. Ide ka tome, a? Pa ide ka tome, pa evo ti, utrkuju se ko će u Zadinskoj. Ej, doha, utrkuju si. se. Napravim jedan fantastična fora na, na Instagramu, ti to nemaš, ali genijalno, kao čovjek priča sa svojim menadžerom, nisi vidio. Kao šta? Gde ti, kako se zove klub? Kao, ti na mene vređaš. Pa koja je zemlja? Koja je zemlja? Ko bi tamo? Ko, ti, ti znaš kim pričaš? I sad kao, ajde, ajde baš mi reci koja je cena. Pa, pa ja sam znao da si ti moj čovjek, pa ja zato tebe držim za menadžer. I ode, kaže, kada ka treba, ili večera idem. I došlo je dotle, i ne znam da li si izbra, obratio pažnju da su se Nemci pobunili. Kaže, Dar. molimo UF-u da za, zaustavio. Kako da zaustaviš? <laughs> šta uradiš? Do, iz UF-u -e, dolazi i pa, stoji, stoji na da, granici. Daš, pušta. Došlo je dotle, Tako su neke destinacije postale popularne. Ali da li je košarka sport gde to može da se desi? Zato može. što je mnogo manje ekonomski, i i na bilo koji može. način Evo, primamljivija od... Evo reći ti kako može. U dobrim si godinama, zrelim godinama, preko 30 i dobiješ poziv iz Kina za basonslavan ugovor, nalaziš se na poziciji centra koji je deficitaran tamo i možeš to već, šajla šalost. bajla da igraš 6 godina. Međutim, posle 3 ti promeniš odluku ili se nešto desi i sad treba se vratiš. Nema šanse da se vratiš u košarku. Da ima Jer to što si igrao... Pa, I kod nas, narom, pa, čak narom. i neki naši gosti. Pa naravno. Tako da žao mi je što se to dešava, zato što je sport otišao u... Tu gde je otišao. Pusti jezik. Ne, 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 otišao je samo više nije najbitnija stvar. I danas sam dobio, suprugom je poslao danas, sliku zvezdinih igrača Mrkela, Prosinečki, sa onim blesavim frizurama svi Mrkela, Prosinečki, Pixi, Deo i Pančev. Čovječe, kako su oni vredeli, oni su bigljali iz nekog potpuno drugačijeg pristupa svemu tome. I dičili se time što su u toj ekipi koja je mogla da, da, da hara Evropom. Tako da to da. su onako posebni osjećaj koji ih više nema. Sve je novac, tako da svi igrači će otići za novcem i ja se bojim da ovo što se deša ove sezone u futbolu je samo početak. Normalno, nema više šta, neće sad jednom početak u kom smislu. Dakle, pa da će sređu ne biti više. A misliš još više igrača? Pa više, pa igorani, da. To će da a, NBA, a NBA je ipak druga krajnost. Ne ideš ni u šta loše. <laughs> ne igraš sa najgorima. Ne igraš sa lošima. Igraš samo sa boljima u jednom drugom sistemu. Tako da ne može da se uporedi. I onda naravno da bi više volao da se to ne deša u košarci, a u futbolu ako se dešava šta da ne. Kuzma hoće da vam prevedem da kaže kako sad više voli NBA ligu, više ceni kada vidi šta se dešava sa Saudijskom Arabijom i sa futbolom. To mi je potpuno ne, ne, ne nevjerovatno. I eto, ako ništa drugo, drago što otišao tamo, zato što je on meni izuzetno simpatičan, pa je makar otišao u ligu koja je na nekom normalnom ovaj, kažem, ne ovo kažem, ne, ne, želim da kažem da Sadijska Arabija ne želi da bude nešto bolje, ali otišao je za nečin, pa da, nekom le, lepšem životu, u krajnjem slučaju ušao tamo za dva minuta, dao dva gola, dao onaj slobodnjak na kraju utakmice i eto, već i vozi već, već kupio sve tamo. E, ljudi, to bi bilo to za ovo 198. Bilo je još svašta nešto, znaš kako smo u stvari pročitali, ali stvarno... Nešto, ne, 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 da završiš, ne, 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 stvarno, ne, ne, prilike... Majoga, majoga, ponedljak je blizu, kakvi. Da, e, ljudi, da se još jednom dogovorimo, ponedljak, četvrtak i onda rokamo svetsko prvenstvo, bit će prilike, dakle, u ponedljak smo na istom ovom mestu, dovodit ćemo goste, bit će jako zanimljivi, već smo nešto i dogovorili i čekaju samo da, da se ovo sve pokrene i da se tehnički sve odradi kao što jeste, kao što je dobro. Neke stvari koje su sitne, koje su vam zasmetale, radit ćemo na tome da bude bolje. Sada imamo odrešene ruke da ovo zaista raste u svakom pogledu. Tako da, Kuzma, ali imaš još neku poruku? Imam još kraj? nešto, čekaj, samo ali... još nešto, da samo da nađem gde da je. Da, jedan momak, me, ja mislim da je momak, zamolio da pozdravim jednu čarnu i evo ja pozdravljam čarnu, pozdravio te, pa i sad pozdravio te građanska desnica. <laughs> To je jedna stvar, a druga stvar je fenomenalni odgovor Dejana Tunguza koji je dobio nagradu Dejan 1 na YouTubeu kaže <laughs> Dobio sam nagradu knježnog dvoja, ali nisam pratio od početka, pa ako možete mi objasnite o čemu se radi. Dejane, šaljam ti čim se završi, gde šta Čekaj, i kako. Čekaj, dobro, šta smo rekli. Ponadam se da jeste, ako nije kako je došao. Onda malo teže. Uh, svi su ostali javili, ja ću im sve to odgovoriti posle ko zna, ko ne zna, ali da, vrlo je bitno da pratite od početka, jer nekad ćemo da vas iznenadimo free betom i knežakom u prvom mm -hmm. minutu. pa da, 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 da. vidiš kako će vam bude žao. Svih šest ispucamo u prvih, prvih I to, toga, i to knežak su... za četvoru, u prvom minutu. Ljudi, šta da vam kažem za kraj, osim da nam je mnogo drago što smo opet zajedno. Neke stvari smo propustili i jednostavno smo uh, samo, da kažem, hteli što pre da se vratimo, tako da možda nismo odgovarali na pitanje koliko je trebalo, nismo komentarisali neke stvari koje su možda aktualne. Zaborili smo da pominjamo Vanju Marinkovića u reprezentaciji koji je naš posljednji gost, čovjek kome ne da želimo sve na najbolje. da da. sve smo pomenuli, dakle, samo što Strašno. nismo pomenuli ono i, i oboriši toliko, a vanje ništa. Vanja će da pokida, u njega imao puno poverenje. Imao, mnogo priča će biti o reprezentaciji. Meni je samo toliko drago što smo ljudi ponovo svi na okupu i što smo zajedno u jednom novom ambijentu, gde će, kažem, sve biti bolje i bolje i, kažem, sa ovakvim brojem vas, 18. augusta, kada još nisu one glavne pripreme, odnosno nis, ni, ne hvata se još zalad za svetsko prvenstvo, dakle imaš nekih, ajde da kažem, sedam dana, nije još ta euforija, ali svi vi koji ste nam slali tako lepe poruke i danas i inače, kažem, ovo je zaista jedan poseban osjećaj i dakle moram reći da sam večeras ovaj, prosto odušenjen. Kuzma? Isto, sve, samo još jednu stvar, dobio sam nekoliko poruka, nekoliko je zaista ništa, ali nekoliko poruka vezano da ovaj, je drugačije svetlo bilo. Jeste, drugačije studio bio, fali još mnogo stvari, bit će još svetla, bit će svega. Najvažnije da nas vidite, Vidite nas bolje nego na telefonu, to je svakako, i da nas čujete što je najvažnije, zato što ćemo i dalje ovo pakovati preko Spotify-a i slati i audio snimak, jer mnogo vas vozi bicikle i sluša u kolima i tako dalje, prema tome sve će ovo biti svakim danom sve bolje, a ovaj najvažnije je ovo što kaže Luka, tu smo i vrlo brzo smo ponovo zajedno, a onda se radujemo početku svjetskog prvenstva. A evo i Marija nas podsjeća, dakle, pol za ban, da li da odmah banujemo hejtera, 80% kaže da, na ozbiljnom uzorku od 633. Da ne bude, a mi banujemo. Tako da podsjetite nas kada ne vam neko zasmeta, svi vi koji ste tu sa nama i kojima to smeta, ovaj, naravno, sve radimo zajedno i peglamo dalje, tako da ljudi, Uh, još jednom za kraj, ajde da se podsjetimo ove humanitene akcije koje podržavamo, dakle 1491-3030, uskoro ćete vidjeti na ekranima, ako već ne vidite da je već je na ekranu, dakle da podržimo akciju gde se pomaže Lenki, 700.000 evra je potrebno što pre, momci koji trče iz Novog Sada za ostrog rade, je nevjerovatan posao, mi bare možemo da se uhvatimo za telefon i da tih 5 sekundi tih 200 dinara, da to potrošimo i da na taj način učestvujemo u svemu ovome. Toliko za ovo 198. izdanje, zaista je bilo zadovoljstvo. Poslednji put. 198. Ja, e, poslednji nema, put. 199. ponedljak i 200. To, uh, u četvrtak i onda kreće svetsko prvenstvo. Kad se završi svetsko prvenstvo, kratka pauza i cepamo Euroligu. Imamo onu opciju da se javljamo live-om odakle god. To otvara, kažem, još neke nove momente, tako da ljudi Mnogo sam uzbuđen, mnogo mi je drago. možda će biti učinkovitije. Evo, evo, učinkovitije. Sam, platite, lajkujte, podržite, subscribe-ite se. Imaš nešto? Imaš neka reč? Nema, ima, ovaj, ima svašta, ali, uh, ali više da završu. od hiljadu ljudi ostavljam u lajvu, to je taj stari dobar osjećaj, novo mesto, stari osjećaj i dobar, uh, vidimo se ljudi u ponedljak, ćao.